Zdravo svima, dobrodošli u još jedan Agilast podcast. Pre svega da pozdravimo naše partnere. Prvo pozdrav za naše partnere iz Red Bulla. Kao što znate, oni imaju trenutnu akciju sa Ivanom Španović, koji nosi naziv Treneri sa Ivanom. Više o tome u linku koji je u opisu ovog videa ili audio fajla, zavisi gde nas slušate, to jest gledate. Sve što treba da uradite jeste da snimite sebe kako skačete odalje na najkreativniji mogući način, tagujete Red Bull Srbiju i Ivanu Španović i desetoro najkreativnijih, to jest najboljih momaka i devojaka koje budu izabrali ljudi iz Red Bulla i Ivana lično, će trenirati sa njome, a imaće priliku i 2021. godine da putuju sa njome na evropsko prvenstvo u atletici, dakle zaista sjajna prilika. Pored toga želimo da pozdravimo naše partnere iz Volta, dakle u pitanju je kućna dostava, za sve one koji nas slušaju i prate već neko vreme, vrlo dobro znaju o čemu se radi, za one koji čuju prvi put, dakle Volt je sajt za kućnu dostavu, koji imaju najraznovrsnije restorane, imaju takođe razno razne potrepštine za kuću koje možete poručiti, razno razne drogerija sa pijaca i tako dalje. Ukoliko napravite profil na Voltu, ukucate kod Agilast, ostvarujete 400 dinara prilikom prve poručbine, sjajna stvar. Pored toga, da podsjetimo još jednom da nas možete da podržite jednokratnim donacijama preko PayPala, link je ispod, i možete da nas podržite mesečnim pretplatama na Patreonu, link je takođe ispod. Takođe možete da nas slušate na svim audio platformama poput Deezera, Spotify-a, Google podcasta, Apple podcasta, Soundcloud-a itd., gde god već da nabavljate svoje podcaste. I pre nego što pređemo na naše gosta, samo da pomenem jednu važnu stvar, da pomenem još jednom, pomenuo sam nekoliko puta, naš dragi prijatelj i njegova supruga imaju ćerkicu koja se zove Anika, koja je napunila 2 godine i koja se bori sa veoma retkom i teškom bolešću muskularne distrofije za koju postoji lek koji se daje jednom i više nikad. Dakle, lek koji se primi jednom i više nikad, ali nažalost košta 2 miliona dolara i ukoliko možete da pomognete na bilo koji način, hvala vam od srca u ime porodice njihove i u moje ime. Linkovi će prvi koje vidite u opisu videa, to jest audio fajla, prva stvar koju ćete vidjeti će biti to, tako da ukoliko možete pomognete, hvala vam zaista od srca. A sada da pređemo na ono zbog čega smo ovde, naš sledeći gost, još jedna muzička legenda u nizu, zaređali smo ga ovaj put fino, u pitanju je čovek koji je više od 30 godina na muzičkoj sceni, koji je snimio nebrojeno mnogo albuma, prvenstveno regije albuma. Njegov ime je Nemanja Kojić, poznati kao Kojot, poznati kao Horseman Kajori, poznati kao frontman benda Iceburn i kao čovek na čelu mnogih drugih projekata. Jedan od poslednjih u nizu je Remedy. Sa Kojotom, o njegovom životu, usponima, padovima, karijeri, putovanjima u Etiopiju, Jamajku, o svemu i svačemu pričali smo u više od 2 sata ovog podcasta. Uživajte. Eto, možeš ti premijerno da otvoriš taj album pred kamerama, da vidimo kako izgleda artwork. Ima taj šmek ovog, kako se zove, Beatlesa White albuma. Da, ali totalno drugačije izgleda cijeli artwork, ovo je novo nešto. To je Croatia Records reizdanje zapravo. Aha, ja vidiš. Pošto je 94. taj album prošao potpuno nezapaženo. Da, da. Hoćeš da ti vratim ovaj stiker na omot? Može, ajde. Ja to radiš inače, a? Pa, da. Vidi se ko je kolekcionar. Da, ti zapravo imaš više diskova nego ploča, ali tako? Ma imam, sad više ne znam gde da držim, brate. Da, a? Sad postoje problem. Ali u kući si u Banovcima, gde veše? Imaš tamo? To je, to mi je letnja kuća. Aha, pa možeš u Letnikovcu održiš, šta? Zato što, već radimo, a? Pa da. Već smo on. Da, jesmo. Pa, znaš, nema izolacije još kuću dobru, pa nezgodno je da se zimi je malo ladnjikavo. Mislim, mnogo bi me grejanje koštalo jer treba drvenari i izolacija da se reši, ali leti je raj. Da, i zeznuto je onda da držiš ploče zbog vlage, verovatno. Vlage, da. Ne same ploče, pločama ništa ne može da bude, nego omoti se pod sklobuče od vlage, od svega. Da, artwork je ipak... Znaš, ako si old school, to je veoma važna kategorija albuma. Imaš ti, vrate, na Discogsu sve se ceni, da, Sleeve. Da.
Kada si ti 90-ih nabavljao originale? Da, ja sam u stvari kolekcionar od kraja 80-ih. Diskova? Ploča. A ploča, aha, ne, ja sam mislio disko, ja mislim na diskove kao. Pošto znam, znam da su se ljudi dovijali da kupuju originale, mislim originale, da kupuju ploče 90-ih, posebno znam preko ovih ortaka koji se bave elektronskom muzikom. Da. Ali za diskove svi su kupovali Bugare, ono. Da, Bugari su bili džabalesku i dobre si stvari mogao da nađeš, ono. Mislim, to ispred skrca odeš, vratiš se sa 20 diskova kući koje platiš, ne znam, neko, smešna cifra, da. Jeste, ali kako si nabavljao originale u to vreme? Pa, moj ćale je radio u Parizu 40 godina. Mm-hmm. On je bio akademski vajer, ali je radio i komercijalno slikarstvo na Montmartru. I od toga je u stvari i živao. Dobio neke nagrade na internacionalnim bijenalima vajerskim, ali je inkom je bio komercijalno slikarstvo. I tamo živeo 40 godina. I ja sam uvijek imao prava da naručim, ono, od 3 do 5 ploča. Da, da, da. A kasnije sam već krenuo da idem sam, od 90. sam na raspust išao kod njega i tad su već polako krenuli diskovi, međutim su bili jako skupi diskovi tada, tako da sam ja negde do 93. četvrte ipak kupovao vinile. Mhm. Sad, mnogo tih vinila u jednom trenutku nestalo kad su ono ortaci dolazili kao, brate, daj mi da presnimim ovo, ono, i to je sve negde, znaš, mnogo ploča mi je, i onda se ja sad trudim da kad naletim tako na nešto što čak i ne slušam više, znaš, neki Deutsche, trash metal ili tako, da, da. Hardcore, koji kao cenim, volim, ali sad stvarno ne mogu, mogu bi jednom da preslušam, na primjer, Heresy, Face Up to It ploču, ali... Sad to kao intenzivno slušam, nema veze, ali to je bitno da stoji taj predmet nekako tu, jer me vraća u to bezbrižno doba, znaš. Da. Kada sam samo razmišljao kako koju ploču da kupim i da budem glavni, znaš, kod Zagreba gde smo se skupljali bivšeg. Ali ja imam ideju, znaš, ja imam negde ono, osjećaj kao da te ploče nose nekakvu energiju sa sobom. Znaš, da ta muzika, zavisnosti koja je, znaš, da ako je hardcore, ono, neki punk rock, nešto, da to ima neku svoju energiju, nije ista energija te ploče, ili recimo neke ploče elektronske muzike, ili tako neke regije ploče, druge energije. Pogotovo artwork, Da, da. Zato što, sad kad si već pomenuo hardcore, ima taj signifikant, taj crno-beli, anarcho, ono, naš fanzin artwork koji ja obožavam. Da. I i kada vidim ploču koja ima taj artwork, ja znam tačno u kojoj se muzici radi. Da, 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 da. Opet, regi vinili su jako zanimljivi, pogotovo originalna jamajkanska izdanja. To je čudo jedno kako ti vinili zvuče. Ja sad moram da razočaram ljude koji su sad krenuli da skupljaju ploče. Ovo što se danas štampa, nije to taj miris hartije, štampe, nije to, ni ne zvuči te ploče tako kao što su zvučale onda, jer se sa digitalnog prebacuje na analogno, što je malo onako... A šta je, koja je razlika u tehnologiji proizvodnje? Ja nisam upućen, ne znam. Poroniju se sa master traka ili sa datova bacalo na, direktno na vinil, napravi se ta presa, pa onda to ide... Šta znam, sa digitalni zvuk nekako, koliko god da je čistiji, da nema tih šumova i tih smetnji, on je onako malo zgužvan. Mm-hmm. Bez obzira da li je WAV ili... Mislim, ili uzima flek ili uzima kompjuter svoj danak, naš. Sve je lakše sa njim, ali kvalitet, znaš, što je veći kvantitet, tako to štampe, to je... Da, uzima stvar. Kao... Evo, ne može da se skine nešto. Ništa onda, štet. Daj tu kesu. Znaš šta, možda i sečeš ovo pa da staviš unutra. Jer jednog dana kad ako ova ploča bude vredela, a verujem da hoće, kolekcionari traže sve. Da, da. Čekaj da vidimo što je originalno izdanje. Da vidimo kakav je artwork. Okay. Ovo je sad nova fora sa pločama, što dobiješ ovaj promo kod i onda iskoristiš promo kod i downloaduješ. Pa nije baš nova, to se već radi. Kao zradi. Evo ih. Što je dobra fora, jer i uglavnom ljudi kupuju danas, velika većina ljudi koji skuplje ploče, kupuje ih čisto iz poštovanja prema muzici koja je na ploči, jer... Wow, bela je ploča skroz. Eto, viš.
stvari. Da, mada ja nemam baš najlepše iskustva s tim obojenim vinilima. Što? Pa ne zvuče dobro. Misliš da taj sloj preko farbe ili šta god je? Pa ne znam šta je, baš nisam toliki stručnjak, znaš. Ali ovaj, znam da nije to baš. Više si kolekcionar za ljubljenik. Da. Ovaj, e, sad kad si već pomenuo svog Ćaleta, tu negde bi bio super i logičan početak naše priče. Znaš, ti i ja smo već jednom pričali o svemu ovome između ostalog, da. I to se nešto lepo čitalo, jer sam ja pisao Nomad tekst, ovaj, ali to je ipak vrlo ograničen medij sa vrlo limitiranom publikom u to vreme, pa ovo je sada mnogo veće, mnogo raširenije i mislim da vredi. I ljudi su otvoreni više da čuju i da gledaju nego što su otvoreni da čitaju, nažalost. Ali to je stvarnost o kojoj živimo. E, drži, kućo. E, hoćeš Red Bull? Može. E, može. Hoćeš neko? Opa. Energetsko piće. Jok. Ma šta, preko kafe, ne, ne. Nema, nema, nema smisla. Ovaj, tvoji početci su zapravo baš sa Ćaletom i odlaskom u Francusku. Ti si rođen u Parizu? Pa ja sam otišao sa nešto par meseci, su me odneli tamo. Mm-hmm. Išao sam u taj maternel njihov i isto vreme u kući se pričao srpski, a u obdaništu francuski, tako da sam ja odgovarao na francuskom. Da, ti si prvo naučio francuski jezik. Međutim, došao sam sa 7 godina ovde nazad, igrom slučaja, tako. Pa, situacija u porodici se tako odvijela i mi smo morali da se vratimo, jer ovaj, Keva nije mogla se, mama nije mogla se zaposli zbog papira, svega toga. Mislim, klasika. Pa da, u suštini. I onda ovaj, ja sam se vratio ovde sa mamom. To je neka priča o dvojnom državu. I krenuo sam u neku školu, škola igrica francuska bila, da čisto ne zaboravim jezik, međutim, to se meni nije dopalo. Ja sam veoma brzo zaboravio francuski. Znaš, pošto u tim godinama 7-8 da. Godina, znaš, tu onako deca brzo zaboravljaju. I onda sam učio srpski, ja zaboravio francuski. To je to. I ne znaš francuski uopšte više? Pa, razumem ga. I znam ono osnovno, na primjer, sad me neko spusti u Lille ili u Pariz, ja bih znao da se snađem, da nađem šta mi treba, da pitam za stvari koje mi trebaju, ali nešto da ga baš sad govorim, ne. A zapravo, cela ta priča sa povratkom majke je u suštini tvoj Ćale je bio veliki Jugosloven, ono, svojevremeno i njemu... Srbin prevashodno. Prevashodno, da, ali to vreme nije bilo moguće dvojno državljanstvo, je li tako? Da, da, da. Njemu su Francuzi nudili da postane državljanin, je li tako? Pa nisu baš nudili, on je zbog cele situacije predao za državljanstvo, mm-hmm. I onda kad se vratio u rodni Čačak, rekao je to jednom prijatelju, koji je onako uz rakicu, osu, paljbu po njemu. I ovaj, on, pošto je sebe smatrao za časnog čoveka, da. Je otišao tamo i povukao zahtev. I ovi tamo u opštini gde se već to radi, kao što je, gospodine, pa vi ste jedan od retkih koji ste dobili. Da, da, da. Ovi, zašto ovo radite? Ne, ne. I to se tako nije desilo. Međutim, pošto je on bio uredan rezident francuske države, kao živo je, plaćao porez najnormalnije, on sam nije imao probleme da nastavi život tamo i da radi i dalje. Da. Bez državljanstva. Da, ali vi ste... Sa jugoslovenskim pasošem, da. Da, ali vi kao njega porodica ste ostali ovde. Mi smo se vratili ovde, da. Da, da. Ove, i u kom trenutku zapravo počinje tvoje putovanje koje je ono, posla obeležilo ceo tvoj život, pa i dan danas. Pa ja kao klinac sam bio onako, kad sam išao kod psihologa na one testove i to ne. Se kažu, koncentracija, veliki problem. Znači nisam mogao ni na što da se skoncentrišem duže od par minuta. I bio sam strašno onako nezainteresovan od dete, ništa me nije zanimalo. Do trenutka dok nisam video da li je to bio Electric Avenue ili Walking on the Sunshine ili tako nešto od Eddie Granta na televiziji. Ja kad sam video dredove i ja sam se jako zainteresovao za muziku. Mm-hmm. I Keva je to provalila i otišla u Betex tada.
ili imate kao Eddie Grantom, i kažu imamo drugi deo kasete, neki live, a tu se ispostavilo da je bolji deo, Live at Notting Hill Gate, to je bilo tačno 85. godine, i ona je tražila još jednu kasetu, još nešto, dajte još nešto zanimljivo, i dobio sam Dire Straits, Brothers in Arms, te dve kasete. Tad se nešto promenilo. Da. Ja sam slušao te kasete onako, jako intenzivno. I onda je krenulo interesovanje za muziku. Bio onaj časopis Bravo, dakle sam gledao šta se novo dešava. Sve. To vreme su bili VEM, Modern Talking. Da, da, da. E, u da, svemu da, da. Tome ja sam se zadržao uvek i bila je ona u sredini, ona hard rock, heavy metal stranica u Bravo. Da, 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 da. I tu su bili tad, ne znam, Bon Jovi, Europe. Wow, jo, čekaj, to mi je bilo prvo interesovano, mogu ti reći, to je odlična muzika, glam rock je nešto što je... Pa to sam sad htio da kažem, ja sam skoro slušao ponovo, posle dužeg vremena, Kickstart My Heart, Motley Crue. Mm. To je bro, kakav je to muzika, ono. To je ozbiljna muzika. Jedino što kao sad stvarno, mislim, ti vokali, ajde. Da. Vokali, imidž, ali ovako, guitar work, sve... Sećam se kada sam čitao, čitao sam neku recenziju glam metal bendova i neki, zaboravio sam ko je to bio, da li to bio ovaj lik što je na MTV-u tada imao jutarnji program, ne sjećam se, radio neku recenziju i kaže, za glam metal je rekao, kaže close your eyes and listen to genius, open your eyes and look at the circus. Znaš da, kao da, to da, je bilo. Da, da, da. O, to je otprilike vrlo dobra definicija glam. Tako da to je tu krenulo, eto, to je interesovanje za kao, prvo bi Eddie Grant, Dire Straits, pa onda glam rock i jako brzo, pošto sam se kroz to dalje interesovao, znaš, onda u to vreme su takođe krenuo i speed, thrash metal, hardcore punk odavno, samo meni trebalo malo vremena da dođem do svega toga. Jako brzo, u roku jednu godinu, godinu i po dana, ja sam se tu povezao sa ekipom punkira i metalac iz Beograda i tu je krenuo Record Trade. Da, da. I onda sam tu otkrio Suicidal, Anthrax, Testament, da. Death Angel, ono, thrash metal, i to je bilo sledeća epoha. I počeli smo da izlazimo kod Zagreba, bivšeg, to je sadašnjeg ruskog cara, ili više ni to nije aktualno. Ne znam, znam da je taj ruski... Nešto to sad isto. Pošto znam da je taj ruski car kao trebalo postane hard rock kafe u nekom trenutku, se o tom pričalo. Ali se to ništa nije desilo, čini mi se. Sad opet ruski car, a? Pa neko je preuzeo i kao redizajnirao sve i to kao sad imamo... Eto, kod ruskog cara, da. I to je dolazila ekipa, pošto se išlo na Kališ, menjale su se ploče. I onda sam ja svaki raspust išao kod Ćaleta i... To, on je meni rekao, možeš daći ti za pet ploča. Za pet, ona je izašla 20 albuma. Da, da. Morao si pažljivo da biraš kojih i pet. I onda svaki dan sam dobijao kao za klopu i za metro da dođem kod njega na Montmartre, na plac gore. Međutim, ja sam to kakva klopa, bre čoveč. Vratim se iz Pariza, ono... sve ono po pet franaka za još bar 3-4 album. Jo, Francija, sam potpuno zaboravio kako euro postoji, da je svaka zemlja imala svoju valutu, ono, da, Francija. I bio je taj jedan Fnac, se zvala prodavnica knjižara, nešto kao što je kod nas Vulkan, na Montparnasu ogromna, puno sekcije različite muzike svakakve, i ja sam tako donosio te hardcore metal ploče, teš. I tako je sve krenulo. Onda sam poželao da imam svoj prvi bend i zajedno sa svojim drugarima Vladimirom Bakićem i Andrejem Bunoševcem, sinom poznatog slikara Bunoševca, sam napravio svoj prvi bend koji se zvao Mind Rape. Silovanje uma. Da, kad smo već kod treša, vrate, to je to. To je bio u stvari punk hardcore bend i smo mi još uvek bili sposobni zanatski da sad sviramo neki thrash metal, to je malo bilo onako, znaš, kreći se sa garažnim punkom i hardcore. Da, sa onim što je najjednostavnije. Da. I imali smo svirke u osnovnoj školi, moj Josip Pančić, onda
na Novom Beogradu, druga svirka je bila u osnovnoj školi Josip Broz Tito. Imam fotke, da, gledao sam baš pre neki dan, sam nešto sređivao. Stvarno? Tamo u Banovcima neke stare stvari, pa sam našao te fotke, ovako baš se smijao. Sa svirke? Da, da. A, ovo, to moram da vidim, ne. Da, da. I posle Mind Rape-a desio se Dede Diaz. Da, da, i Mind Rape je imao snimanje prvog dema 89. godine u studiju Akademija. Tad smo već promenili malo stil, tad smo više išli na grind i death metal. I snimali smo studiju Akademija i posle toga se bend, ja vam kažem, raspao, nego jednostavno, eto, znaš, ne. Kinački bend, da. Gde se dalje. I onda smo letali u Dede Diaz, koji su već imali sedmoični EP, to je bilo negde 91. godine. Da, sa ljudima. Krajem 91. sam, ja mislim, ušao u taj band, a u isto vreme sam ušao i Delarno band kao trombonist. E sad, to je jedan totalno paralelni trek u mom putu, je muzička škola i trombon, o tome možemo posebno. Da, da. I hoćemo da trombon je vrlo zanimljivo putovanje. Jer, hoćeš sad o tome da pričam, pošto se sve to dešava paralelno. Pa da, ali samo pomenuo, kad si već pomenuo Dede i Diaz, za ljude koji ne znaju, posebno za mlađu publiku, znaš, oni verovatno ne pamte, ono, pošto su Dede i Diaz prestali da postoje i mislim da se više nikada nisu pojavili u javnosti nigde. Band, ja sam izašao iz benda krajem 94. A oni su radili još 2-3 godine posle toga. Pa to, a sećam se da je vrlo specifičan band bio, prvo zvuk je bio odličan, da. A druga stvar, Jelena, ali tako bila, ona je bila vokal, dakle glavni vokal. Pa da, pa to je prvi band gde sam se ja osetio stvarno da je to moj životni pod, da ću se ja time baviti u životu jako ozbiljno. Ja sam sve zapustio u životu zbog tog benda. I bio sam apsolutno fokusiran da uvek imamo, znači ja sam imao svoj Marshall pojačalo glavu, veoma teška, koju sam vuko na svaki koncert, svoj setup zvuka već tad, onako, sve, uvek nove žice na gitari, uvek... Onda su malo zezali ti hardkorovci, kao, ja, ko je to metalac, sve mora da bude tip-top. Ne, mora, pogledaj sad i punkiri isto izlaze s novim žicama na binu. Da. Znaš, kada muzika postane profesija. Bili smo profesionalni jako, imali smo čak i dobre snimke za to vreme, produkcijski. I 93. kad uopšte nije moglo da se putuje, kad je bio embargo i kad smo bili zatvoreni sa svih strana, mi smo imali dve turne, jednu u Italiji, koja isto bila i jednu u Grčkoj. Ova Italija je bila organizovana nekih nevladinih organizacija, ono, anti-rat, sve, u odnosu na ono što se dešavalo tada u Jugoslaviji. A ovo u Grčkoj je bila squat turneja, tu smo svirali u najvećim squatovima hardcore punk u Grčkoj. To onako meni bila malo lepša turneja, toga se onako baš lepo sećam. Squat je ipak squat. Squat, da, da, tad sam prvi put video kako izgleda squaterski život i to je anarcho-punk ekipa koja je jako bila organizovana, oni su imali svoje kuhinje, organizovali su narodnu kuhinju, sve onako veoma... antisistemski bilo. Sve u Discharge, Amebix, grafitima, imidž tih svih ljudi. Tad sam prvi put video dredove na belim ljudima. Da, da, da. Onako, to je, da, 93. da. I ovaj, a paralelno se s time dešava ono, Delarno. Da. Kako se Delarno desio? Pa, kad sam bio četvrti razred, pošto je to kao zaljubljenik u muziku, moj ujak, koga većina ljudi zna, ovaj, mislim, dosta ljudi zna, Ljubomir Dimitrijević, me je uveo u svet muzike tako što mi je pokazio različite instrumente i savjetovao mi je da nađem instrument koji je deficitaran, koga nema. I u tom trenutku možda je bilo 2-3 učenika u celom Beogradu koji su učili trombon da sviraju. On je meni predlagao ili fagot ili trombon. Fagot mi se nije svidao, trombon sam odma zavoleo. Šta je bilo to u trombonu, zbog čega si ga toliko zavoleo? Pa, onda pokazivao mi je Ljuba šta sve taj instrument može
i dopao mi se kako izgleda i kako zvuči sve. I išao sam u muzičku školu, negde, da je to bilo pred kraj niže ili početku srednje, Jovan Matić, još jedan moj duhovni otac, je došao u muzičku školu i tražio trombonistu. Čekaj, je li Jovan onaj beše... Jovan pevač Delano benda. Jovan pevač, ja sam mislio kako se zvao ovaj... Nema veze, nastavi. I on je rekao, si zainteresovan da sviraš u regi bendu? I rekao, da, naravno. Ja sam znao, da, mislim, već tad, 91. Mi smo bili generacija koja je počela sve da sluša. 91. sam ja u Parizu kupovao i trash, death metal, grind, hardcore izdanja i kupio sam Red Hot Chili Peppers, Mother's Milk. Da. I Peppersi su u stvari bili bend koji je... Dobro, Anthrax su pre toga radili crossover, hip-hop, metal. Da, oni su sa Public Enemy-om radili, Fight tako the Power, je, tako ne, da. Ne, ovaj, Bring the Noise, tako je. Ali Peppersi su u stvari doneli to novo doba u muzici, kada se mešaju stilovi, kada su sve rase zajedno, kada taj multicolor pristup muzici, tako su i omoti izgledali, sve se malo promenilo. I mi smo slušali sve. I ja sam znao dosta, da znao sam ceo opus Bob Marleya, do tad. I onda sam ušao u Delano band, jako mi se svidelo odma, i dopale su mi se molske pesme, ove ozbiljnije malo, teže regi pesme. Nikad nisam bio fan durskog regija, kad kažem dur i mol, dur je veselo, a mol je malo ozbiljnije onako. Da, kako se beše zvala ova pesma po kojoj su svi kapirali regije, bilo je Lala... La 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 long. Da, kako se zovu oni veš? Inner Circle. Tako je, Inner Circle, to je ljudima bio regije, kad pomisli na regije, to je bio regije. Dobro, da, Inner Circle su počeli sredinom 70-ih godina na Jamajci, imaju jako ozbiljne roots regije albume koji nisu bili toliko komercijalni. Elem, ja sam volio taj moski regije i Jovan mi je snimao kasete prve regije na kojima sam čuo Burning Spear. Da. I Steel Pulse. I tu se paralelno sa tom gitarskom muzikom i interesovanjem za gitare, hip-hop i sve to što sam slušao sa drugarima, sam dobio i još inspiraciju u muzici u Delano bendu kroz regije. I eto, ja od negde početka 90-ih slušam sve muzičke pravce. Da, ali kroz Burning Spear ti je verovatno onda... u tom trenutku ono, ta militantnost regije muzike postala kao... Pa ne, ja sam bukvalno imao vizije kad sam to slušao. Zaista? Nekih dalekih predela koje ću te kasnije u životu videti u stvari. Mislim, toliko je moćno uticao taj zvuk na tebe? Veoma, veoma. Pogotovo se sećam jedne regije žurke na akademiji. To je prvi put kad sam ja na akademiji uspeo da uđem, pošto sam bio maloletan. Ali uvukli su me kao, pa on je član benda, ajde, kao... On kao, može, kao, do 12. Kaki, ostali smo do kraja. I Jovan je puštao, ili ne znam ko, da li Jovan ili Ah Neša, onaj čuveni radio DJ, prvi čovjek da. S redovima u gradu. On je, jel on beše dovodio Rodigana za nove godine, jel? Moguće, sad ne mogu ti kažem tačno, tih događaja se slabo sećam. Da. Ali sećam, bila je ta žurka i bio je sjajan region. Baš onako deep. Roots, molski regi s dubovima. I bilo je dosta afričkih studenta još uvek tada u Beogradu, tako da je njihovo prisustvo i cela ona atmosfera, prvi put na akademiji i taj glasan, taj bas i sve to. Ja sam gotovo, ja sam bio zaljubljenik u regije od istog trenutka. A paralelno imamo cepanje. Da. I ovaj, u kom trenutku se zapravo to sve spaja? Znaš, je li to preko Staće ili... Kako misliš šta se spaja? Preko, pa kao taj... Regiju. Svet regija i svet kao tih ono hardcore, trash, punk, metal, čega. A mi smo to uvek slušali, samo što ja nisam, meni nije padalo na pamet da ja pravim svoju regiju muziku tada još uvek. Osim što sam svirao u Delarnu kao trombonist. Znači sve što sam ja pisao, sve rifove koje sam pravio, još tad nisam ni pisao tekstove, nisam uopšte imao u planu da se bavim pevanjem. Mm. Početka sam želao da budem instrumentalista. Pevanje je silom prilika došla, ali to kad budemo
doći to na red. I kasnije je to tek došlo. Ovaj, negde kad je Iceman krenuo da svira, smo počeli da to eksperimentišemo malo, dub i reggae da ubacujemo. U stvari, prvi put sam shvatio da to mogu da spojim. Naravno, slušao sam Bad Brains i pre toga, koji su jako influential band na mene, onako, veoma, veoma, jedan od mojih najomiljenijih bendova svih vremena. E, oni su miksali gitarsku muziku svih žanrova i roots reggae. Ali stvarno se taj crossover kod mene se desio kada smo džemovali Exodus od Bob Marleya pre snimanja prvog albuma, prvog oficijalnog albuma Dog Life Iceburna. Da, ali vi ste zapravo imali snimak jedan pre toga. To je bio neki... To je bio live KST koji je izašao, Freedomized se zvala, tako, kaseta. Freedomized, samo, jeste. Samo je na kaseti izašlo to. Da, ko je sve svirao tu? E da, pa Alek, Laza, Nenad Živić i ja. Nenad Živić je, dok je bio u bendu, bio tekstopisac i bio je zadužen za artwork, koji je fenomenalan bio i kojem dosta falio kada je on otišao iz benda. Međutim, on je u jednom trenutku samo izgubio interesovanje iz nekih svojih privatnih razloga da dolazi na probe, da se nešto angažuje, kao što je to bilo na početku, malo je vatra se ugasila. Aha. I onda sam ja dve nedelje pred snimanje albuma došao u situaciju da ja moram da otpevam ceo album. I ja sad kad slušam prvi Iceburn, Dog Life, na kome ja pevam, ja to ne mogu da slušam. Stvarno. Pa i Full Control teško slušam, evo sad, stigao je test press, vinila, muzika, sve super, ali vokal mi je, ne znam, nisam nikad želao da budem pevač. Niti da, dobro, ovo je sad lepa prilika, stvarno sedimo, ono, opuštena, super je priča, ali niti da radim ovako nešto što sad radim, stvarno mi to nije bila ambicija. Da. Samo sam hteo da sviram i da putujem. To je nekako bila moja želja. Odrastao si sa time, da. Sa tom vizijom. Da. Ali, znaš, taj tvoj vokal na, baš na Full Controlu i na dog Life-u je, znaš, ostao... To je ono što je kamen temeljac. Pa dobro, ja to razumem, naravno, slušajući sa strane, slušajući neke druge bendove, naravno da ostajem, naravno da su mi prvi albumi omiljenih bendova najomiljeniji. Da. Sam Panterin prvi album. A pa dobro, oni imaju nekoliko tih, ono, sweet metal. Da, sweet glam metal, šta? Da. Pre nego što je zapravo izašla Pantera, ono. Pantera. Pa, eto, sve sam uspeo da čujem uživo, sve sam stigao da čujem na ta dva polja, reggae, ekstremna muzika, do početka 2000-ih, tad sam malo prestao uopšte da slušam gitarsku muziku, jer za mene do današnjeg dana, poslednjih 20 godina, ništa se tu novo nije desilo. Pa da, mislim, dobro, ima nekih inovacija, ali ne nešto pretjerano. Pa ima, da. Kombinovanje sa elektronikom i... Između oslog, mada ja još nisam sreo nešto pretjerano srećne kombinacije elektronike i toga, iskreno. Pa dobro, mislim, da, to su sve instant projekti koji su nekako, osim Ministrija, koje je to ostao. To je industrial više mental. Pa dobro, ali to su početci kombinovanja elektronike sa gitarama. Jeste, dobro, da, oni su to dosta dobro radili i, mislim, ne znam da dalje postoje Ministri. Postoje, snimaju ludačke albume, da. Ja, s time da je taj zvuk, kad sam ga prvi put čuo, poludeo sam za tim, ne? Znaš, i onda sam ga obsesivno slušao, ali kao i sva muzika koja je tako žanrovski usko određena, vremenom te zasiti ukoliko ti ne pronađeš samo u njoj nešto dublje, znaš, recimo kao što u Regiju ili u Ruci Regiju možeš da nađeš da kao to, znaš, da kreneš celom tom filozofijom, znači, da se krećeš i religijom i tako dalje, znači, i onda je to jedan ceo svet koji ti se otvara, znači. Muzika koja ostaje žanrovski u tom nekom segmentu, vezana više za zvuk nego za filozofiju oko toga, umorim se, brate, zasitim se, znaš. Pa jednostavno da, i ona je onako relativno prolazna. Zato što kako se trendovi menjaju, tako i te stvari ostaju u zapećku, znaš. Da. Zato neki tako pravci kao što je regija ostaje, naš hardcore, punk i ipak filozofija više nego... Sada u regiju ja ne slušam ni novi regiju više, osim onaj na kome sviram.
Da. Ja uglavnom kupujem reizdanja ploče iz 70-ih i prve polovine 80-ih godina, to je, tad je Roots Reggae bio u svom piku. To je zlatno doba Roots Reggae muziki. I velika većina ploča koje se na tržištu prodaju vinila u regiju su reizdanja tih drevnih albuma. I ono što me teši sve vreme jeste da su ljudi koji su pravili te ploče sada imaju 80 i više godina. I sada dobijaju kredite za to što su radili 70-ih. Mm-hmm. Tek sada? Pa tek sad. Nevrlo. Ali do mnogih uopšte ni ne dolazi, zato što oni su u to vreme velikim izdavačima to prodavali bud zašto. I u manjku informacija kako muzički biznis funkcioniše na Jamajci, imaš ljude kao što je Tapa Zuki, koga vidim kad odlazim u Kingston i kome sam svirao na najnovijoj pesmi, njegovi box setovi izlaze po Evropi luksuzno opremljeni, koštaju po 35-40 eura, a on čovjek, ne bi rekao, čini mi se da ni ne zna za sve to. Da. Da. Mislim, tako da treba biti jako oprezan sa potpisivanjem tih ugovora. Mislim, evo sad se to i ovde dešava, mislim, vidimo sve ovo. Da, da. Kako stvari funkcioniše. Ne bih da uzimam te ljude u... Da, da, jasno. Pominjem uopšte, ali sve, da. Svi sve znaju. Bad Copy su još na svom prvom albumu imali onu pesmu, ono Due Tre, pa refrenu kažu, ne potpisujemo više ugovore, uzmemo keš i vidimo se da, kasno je to. Pa to je to, znaš šta, mislim, ako praviš muziku koja ti je tek tako izašla, ono, i sad, možeš da se zezneš da daš to bud zašto i onda da to više ne bude tvoja, da pravi ogroman novac. A, posle to industrija rabi, brate. A da niko nema milosti da ti možda izađe u susret i da pita kako je taj čovjek koji je napravio ovu muziku. Znaš što je upravo sa ovim Jamajkancima koje, eto, Junior Biles je jedan od legendi Roots Reggae muzike, on je čovjek završio na ulici proseći. A isto tako se box setovi njegove produkcije 70-ih prodaju u najskupljim radnjama i u najluksuznim izdanjima. Najluksuzniji, da. Strašno, žoveče. Ali da se vratimo sad malo nazad, doći ćemo do tvojih prvih putovanja i u Etiopiju i na Jamajku i naš međunarodne karijere i svih saradnji mogućih koje su se dešavale, ali naš prvo malo oko tog formiranja Iceburna, da se vratimo malo još korak pre Freedomize, da, znaš, kako se zapravo desilo sve to. Pa ja sam bio ucveljen što su mene izbacili iz Dede Diaz. Aha. To je jedini put kad sam se nešto onako potreso, kad sam bio izbačen iz benda. Bio sam izbačen iz par bendova posle toga, ali uvek sam znao da ja ću da nastavim svojim putem dalje i da je muzika moj život i da... Znaš da, fuck it, šta ko? Da. Ali tad mi je onako bilo baš teško, jer posle te turneje, znaš, mi smo išli u Italiju, oni su već bi imali u planu da me otfikare. Osetio si to. I onako, malo sam se izdeprimirao zbog toga. A čekaj, ja se... Ali dobro, ne zameram, to je bilo pre 30 godina, mislim. Ne, nego samo razmišljam u kontekstu, kao, ta energija se oseti, zapravo odeš na turneju, sad kao u Italiji ste upućeni jedni na druge, zarobljeni tamo. Pa dobro, da, ali bili smo i klinci, mislim, mi smo ti naš tinejdžeri, šta sad, kao. To se prašta, mislim. Realno. I družio sam se sa Nenadom Živićem dosta i izlazili smo, to je bilo 94. godina, grozno vreme, svi smo izlazili u Zetskoj ulici u Drugstore. Tu se skupljaju od doktora nauka do prosjaka i do svakakvih zanimljivih ljudi i svakakve priče si mogao tamo da čuješ. I nije se više izlazilo po klubovima, jednostavno celo leto smo sedeli tamo i svi su dolazili, cela scena, svi su tu prolazili. I mi smo odlučili da pravimo bend, nismo imali bubnjara, Laza je odmah odlučio da svira, on je pre toga svira u hardcore bendu Smart Eggs.
Laza je hteo da svira odmah, međutim, bubnjar je bio, Nenad je kao prvo počeo nešto da svira bubnje, pa to nije uspelo da svira bubanj i da peva. I onda smo zamolili Aleka, pošto sam se ja družio sa Bloodbathom, pa sa Staćom i sa Alekom, i Alek je rekao, dobro, može, ali kao nisam baš član benda, ja sam kao ispomoć. I tu smo sa Alekom krenuli da vežbamo, otišli smo u studio Focus na Banjici, na bazenima je bio taj studio, i snimili svoj prvi demo, dve pesme, Burn i Silence of the Twilight. Posle toga su krenuli neke svirke, Mladenovcu na gitarijadi smo svirali, to moj telefon. Mladenovac, gitarijada, akademije, da. Sve i svašta, da, bilo dosta svirki tada. Tren je isto radio, to je jedan mali klubić na Banovom brdu, koji bio onako jedna sobica, kao ova, da. Gde se natrpa i bend i publika i sve, i tu, i tu je živela ta hardcore scena, znaš, i Hitman, i Dede Dije su u drugoj postavi, i mnogi bendovi koji su tada bili aktivni su tamo svirali. Desio se taj Freedom, a Sky Stay Offline je tada bio isto aktualno mesto gde smo svirali jednom nedeljno su bile svirke. Ali to je trajalo i za vreme Dede Dijes. I to je to, snimili smo kasetu. Je Hitman tada već postojao ili je bio pre toga Definite Choice? Hitman i Iceburn su imali zajedničku svirku, Hitman svoju prvu svirku, Iceburn svoju prvu svirku na Akademiji. Na Akademiji, čoveče. Da. Znači, Hitman i Iceburn istog datuma možemo da slavimo prve svirke. Da, baš sam skoro sreo Acu Choice-a, bila je neka razmena ploča, u onom Zapa, jel beš? Dobro, Aca je ostao u branši. Jeste, jeste, jeste. Do duše, ovo što radi preko, to je malo drugačije, on se bavi logistikom, ali super, super, baš mi je drago da je ostao dosledan. Da, nema puno ljudi koji su ostali dosledi, znaš. Svaka čast za to. Da, kad posmatraš sve ove minule godine, da. Malo vas je ostalo, zapravo koji ste i dalje to što ste bili. Šta, mislim da nemamo mi drugog izbora. Da. Jer evo ja sad razmišljam, realno bez, poslednje pare sam zaradio u decembru, pa u junu, nešto. Već sad razmišljam šta bi mogo da radim, znaš. Da. Mogu bi neku, ne znam, fizički posao, opet nemam toliko snage, znaš. Da. Možda nešto bajsam da razvozim, pošto ne znam ni da vozim, nemam ni vozačku dozvolu, nemam ništa. Znaš, ja jedino umem da sviram, mislim, ne znam šta, znaš, razmišljam sad šta bi mogo, čim bi mogo da se bavim ako sve potraje. Mislim, nisam sad nešto, ne bi da mračim, bedak, mi smo u jako ozbiljnoj situaciji sad. Evo, Aca Choice se vratio u Srbiju zato što nema turneja, nema festivala, nema ničega. Da, bendovi ne sviraju, sve je otkazano, da. A s druge strane, znaš, ceo život si posvetio tome i sad kao, znaš, to je jedina stvar koja je trenutno jedna od retkih koja je apsolutno stala. Pa sve sam podredio tome, ne umem šaf da zašafim, realno. Za sve bi mi trebala neka obuka, sad već u 45. godini da me neko nešto uči, kome treba. To. Ko zna, znaš, možda počne prodaš polako kolekciju. Pa ne. Znaš zašto? Zato što sam jako loš trgovac. Pa nađi nekoga da posreduje, brate. Znaš, čak i kad ugovaram poslove za bend. Za bend i za sebe. Ne umem da dam sebi. Morat ću da nađem nekog da pregovara. Zato bendovi imaju menadžere. Tako je. Između ostalog, to je ono što ja svaki put kad razgovaram sa bendovima, posebno sa nekim mlađim bendovima koji su te krenuli, za koje se vidi da imaju neki talenat. Znaš, i da posjeduje neki potencijal, uvijek sam u fazonu, ljudi, treba vam menadžer i da vam menadžer bude kao ko se četvoro, peti član benda, ono. Znaš, treba i menadžer koga će oni da postave da mu je mesto. Tako je, znaš. Nama su uvijek dolazili neki otaci koji su sve završili u životu pre nego što je, ajde kao vama da pomognem. Vi možete napraviti dobar posao i ja ću da vam pomognem. Da. Pritom svi su učili na nama. Jer dok smo imali menadžere, dok smo bili
zanimljivi za tržište, govorim konkretno o Iceburnu, mi smo imali menadžer. Što sad nemamo menadžera. Da. Dobro, sad zbog ove konkretne situacije nije, pa ne nije zbog, moguće sve, da... Ne zbog situacije. Ni prošle godine nismo imali ono, ekskluzivnog menadžera. Da, da, da. Radili smo sa odličnim Hrčkom, drugarski. Oni su nam bukirali prošle godine datume koje smo imali, ali ovaj, kao sad imamo petog člana koji vodi računa o papirologiji svih vrsta, o merchandise-u, o svemu. Da. To je, kažem, znači, ako imaš dobar band koji je ono, grupa kreativnih ljudi koji ima ogroman potencijal, njih treba da ostaviš da stvaraju i da sviraju. I to je to. Da, znači, to bi trebalo da je našto. Ceo život oko toga treba da postoji neko ko će da im organizuje. Ne mogu oni da idu da razmišljaju o računima, o knjigovođama. Tako je, zato što onda kreacija pati. Tako je, da odgovaraju na mailove, da se javljaju na telefone, da ugovaraju štampanje majica, marže, poslanje. Eventualno mogu da odgovaraju na mailove fanovima. Tako je. To je zanimljivo i to je lepo i to... Da. To sve što doprinosi kreativnom procesu, da. Ali kad ti treba da pregovaraš sa nekim kome su samo cifre u glavi... Ne, ne, ne. Prvo problem je što ne možda nije isto kad pregovaraš u svoje ime i kad pregovaraš u ime nekog drugog. Znaš, meni je isto uvek lakše da zastupam nekog drugog. Kad treba u nečije ime nešto da tražim. U nečije ime nešto da zahtevam. U nečije ime da kažem ne. Lakše mi je. Ali kad treba za sebe to da uradim, neprijatno je. Ovdje imaš osjećanje neke... Tako je, pogotovo što svi ti ljudi koji su jednom s tobom popili piće negde daju sebi za pravo da se ponašaju prema tebi kao da te znaju ceo život, zato što se verovatno tvoj lik njima... Da, javlja. Ne, javlja im se na medijim, ranije je bilo u televiziji to, da. Sad im se, znaš, razumeš, i oni podsvesno tebe, viđajući tvoju njušku svaki dan, da. Se ponašaju prema tebi kao da ste ortaci ceo život. Da. Tako i onda ti takvom čovjeku koji te tako obrlaćuje i kao, e, brate, se sećaš kad ti sad ti njemu treba da lupiš cifru koja je stvarna, koja je realna. Posebno ovde. Posebno ovde, malo tržište, siromašno tržište. Da, da. Znaš, i onda to sve nekako ne ide. Zato je uvek važno da postoji ta buffer zona. Moraš da imaš menadžera između tebe i spoljašnjeg sveta. Tako je, sad, eto, ja bih savjetovao bendovima koji kreću sada da nađu nekog iz svog okruženja, nekog svog drugara, koga će da plaćaju isto koliko i sebe same i da neko ih zastupa. Neko da se bavi time što nije muzika. Da. E sada, formira se prvi Iceburn. Kako Iceburn dobije ime za početak? Nenad Živić je sve osmislio. On je realno pokrenuo bend, ja sam samo napravio rifove. On je sve ostalo oko benda, je bilo delo njegovih ruku na prva dva albuma. Pričam, Freedom Is The i Dog Life. I imali smo dve teorije. Jedna je od previše dima. Aha, oči se crvene. Onda on ima jednu teoriju, pa smo to šaltali, naš, kako nam više odgovara. On je imao teoriju o egipatskom božanstvu Hor, koji kao svojim okom mogu da sve da spali. Iceburn. Da, Iceburn. A treće je bilo kako je kao spaljenik smo očiju od užasa. koje smo stvarno svaki dan gledali u medijima tada. Jer tad je bio rat. Da. Zanimljivo je, kad sam razgovarao sa tobom prošli put na tu temu i sa Alekom sam posle toga pričao, obojice ste rekli jednu vrlo zanimljivu stvar koja je negde postala specifičnost vašeg zvuka, odnosno vaše muzike, ne zvuka konkretno toliko koliko teksta. Ni ti, ni Alek niste odrastali, verovatno ni veći deo vaše ekipe niste odrastali slušajući domaću muziku. Znaš, ono kao, slušala se uglavnom muzika na engleskom jeziku. Tako ste počeli da pišete tekstu. Naša generacija pogotovo. Da. Evo, ja sam ti ispričao koji su bili ključni albumi mog života. Ja sam kasnije tek počeo, ne da slušam, ali da se upoznajem sa domaćim rock'n'rollom, kada sam počeo da nastupam sa tim ljudima svim. I da ih srećim. Da.
I ovaj, tako sam počeo da slušam i Breakers i Disciplinu i gledajući ih uživo i prisustvujući njihovim koncertima. Pa sam te posle albume slušao. Jer kao uvek je postojala ovaj, tendencija pojedinih bendova da stvaraju muziku na engleskom jeziku. I bio nam je cilj da putujemo. Da. Bio nam je cilj da putujemo. Znači to ste imali kao uzidanu startu. To je bio gol. To je bio cilj. Ne da se zaboravi odakle smo. Da. Uvek bi bilo from Srbija, ali hteli smo da imamo turneje. Što nam se u nekoj meri obistinilo, ali nije zaživalo. Da. Zaživalo nije opstalo. Ali to posle ćemo. Da, posle ćemo o tom. E, i mnogi bendovi su u to vreme imali tu tendenciju da pevaju na engleskom. Ne mnogi, ali su sve vreme spravili bendovi koji su imali tendenciju da pevaju na engleskom. Dešavalo se to. Neki su imali tu i tamo neki hit koji je bio veliki. Imali su Kelty, imali su ovi Love Hunters i ne znam iz Novog Sada su imali neki jedan hit, ili tako ovo. Ali vi ste zapravo bili... Kande Kođa Nebojša su čak imali isto pesme na engleskom. Become. Neki. Da, dakle, i bilo je, nije da ih nije bilo, ovaj, ali zapravo jedini bend koji je zaista postigao ono ogromnu popularnost pevajući na engleskom jeziku ste bili vi? Pa zato što verujem da ljudi koji su slušali Iceburn su verovatno bili ubeđeni da smo mi spremni za svet. Da. Da ćemo mi biti nešto što će našu scenu da predstavlja u inostranstvu. I uspevalo nam je naš. Imali smo sporadično koncerte u Nemačkoj. U Sloveniji smo bili jaki, mislim. Slovenija već tad tamo nisi mogu baš tako, nisu teli na srpskom da pričam. Jeste, to je bilo vrlo specifično vreme. A? Da. E sad, kako je došlo zapravo do snimanja tog prvog Dog Life-a? Elem, Izvinjavam se, sve vreme mi je na vrhu jezika dog house, stalno ono... Dobro si dog house. Dog, odlični, kako ne, nego se uvijek zaustavim prema što izgovorim dog life, zato što hoću ono da izgovorim dog house i moram sam to izbacim iz sebe, evo još jednom, dog house, ajmo sad. Pa, prvu kasetu izdao Silver Cross Records. Jo, da, Silver Cross. Koji je oko sebe okupio celu tu hardcore metal punk scenu. Dobro, više manje punk, nije toliko bilo punk bendova u to vreme. Mislim da tad ni MBG nisu radili, bio je Krvavi protokol koji je bio još nekako se setim aktivan u to vreme. Dobro, Direktori, da, naravno. E, Diše ja obožavam, u poslednje vreme obožavam da slušam Direktora, to je bend koji onako... Street punk ozbiljano. Pa ne, sve je na mestu što oni radi. Elem, što je, da, Dog Life. Silver Cross nam je platio snimanje u istom studiju gde smo snimili prve dve pesme i onda smo čekali da taj album izađe, čekali. Mislim da je prošlo jedno dve godine od kad smo ga snimili do trenutka kada ga je izdao Metropolis Records. A to se poklopilo sa našim nastupom ispred Sunshine-a u hali sportova, prvi veliki koncert Sunshine-a, legendarni. Sia i Iceburn su bile predgrupe. I u isto vreme izlazi Dog Life za Metropolis. I sad Metropolis koja je bila tad, to je bio Zenit izdavaštva njihovo, oni su imali tad Gobline, Blockout, Sunshine, Iceburn, sve to bio jedan paket bendova koji je vladao domaćim scenom u tom trenutku. Da, oni su bili jači od 92-ke. Pa 92-ka je više bila onako alternative rock, Britpop. Da. Čak su i Darkwood i ona najtvrđi band koji su, sem Iceburn, Full Control i Solid, koji su oni ikad objavili. I ništa, Metropolis je to izdao i onda dobijamo jednog od tih gradskih menadžera da ne bi produbljivao neprijateljstva, ne bi mu pomenjao ime. I onda su krenule svirke i lagano smo nekako ušli u taj jet set domaće rock scene. Mnogi ljudi sa hardcore punk scene su nam zamerali zbog toga kao ja da će prodali se i to. Da, i izašli iz undergrounda. Da.
E to je tako krenulo, da. Vrlo specifičan period za vas je bio, dakle, taj dog life se desio. Ja se sećam, ja sam tada prvi put video, prva stvar koju sam sa tog albuma čuo, ja mislim da je Stark Blind, je li tako, bio je spot za tu pesmu. Da, da, to je bio prvi spot, da. Tako, to je bio prvi spot. Snimano ovde u Botaničkoj bašti. Jel da? Da. Da, ja sam živao ovde jako blizu Ili Garašin. I sećam se da sam video spot za tu pesmu i da sam video tipa na Studiju B sam jer video. Tako negde sam video. Ja sam odlepio, nisam mogao da verujem da tako nešto može se čuje. I to je, mislim, bio trenutak kad ste vi zapravo dobili mnogo širu publiku od onoga što su bila ta uska neka gradska hardcore punk šta god i da je to bila neka, znaš, da je vaš jezik vaše muzike komunicirao sa ljudima koji nemaju nikakve veze sa tom vrstom muzike. Dobro, znaš šta, i postojali su mediji, te top liste domaćih bendova su se gledale, postovalo interesovanje za rock muziku veliku u tom trenutku. I jeste, to je bila prekretnica. Negde sa Stark Blind, pa onda sa Exodus Obradom, tu je tek sve se otvorilo, taj koncert sa Sunshine-om. Ej, ali, evo, to je sad dobar moment da pomenem. Mada mi smo i tada bili veoma, znaš, to je bio underground. Znaš, to su bile svirke na karte, to je bilo sve na mala vrata, da nabijem nekako se, no. Ne. Probijanje. To, više ljudi na spisku nego proleti karata. To u Beogradu uvek, da. S tim smo imali problem do negde do... To se završilo otprilike kada su originalni članovi benda Part Ways. Kad smo ostali samo Alek i ja, to je... Do tad smo imali taj. Znači, to je negde do How Much for Freedom smo mi imali problem sa spiskom, to je bio svaki beogradski koncert, to je takav stres bio. Pogotovo za mene, kad krene telefon da zvoni 3 dana pred koncert i sad javljaju se ljudi koji stvarno sramota mi da kažem da ne mogu da ih stavim na spisak. Jer ja sam se u to vreme družio sa celim gradom. Zajebano, brate. I svirao u 3 benda. Znači, bio je Delarno, Sunshine, da. I Iceman. Jao, da, ti si u Sunshine. Pa samo u Delarno je bilo još 12 drugih članova u bendu. Da. Pa Sunshine i devojke. Da. Znači, to je, nema, a menadžer dođe i kaže imate 20 ljudi za spisak. Da. Kakih 20, mi smo imali 200. Ali dobro, to je tako bilo, mi smo stvarno bili bend sa ekipom. Da. Do jednog trenutka kad se sve raspalo. Da, ja sam potpuno zaborio da si ti svirao i Staća i ti ste svirali zapravo isto vreme u Sunshine-ima. Aj, taj legendarni spot što ga je Šijak radi za Horizonta. Pa sve te spot to je Šijak radi. Da, to je ozbiljno. I to je jedan od ključeva uspeha Sunshine-a. Ti kvalitetni spotovi. Da, to je, baš su... Što čak i Iceburna, jer mi kad smo počeli da radimo lošije spotove, nama je opala popularnost. Više ako vizualni mediji, vraćamo se na priču, početak priča o artworku. Tako je, dobro, ali malo smo mi izlizali isto bili umeđu vremenu, doćemo do tog trenutka kad se band razišu. Sledeće izdanje vam je zapravo bilo Full Control, ali putovanje do njega je bilo vrlo, vrlo, vrlo zanimljivo, jer vi ste negde tamo, kada je bombardovanje počelo, obradili, imali tu obradu Shane-a, Darka Rundeka zapravo, da. Haustora u stvari. Cela ta priča je fascinanta i mislim da je postao taj koncert jedan u Domu omladine koji je zapravo bio kick jedan. Tako je. Ali ajde da dođemo do toga, nekako genezu da ispričamo od razvojnog puta. Pa evo, to je snimanje uopšte te obrade je inicirala 92. I ideja je bila da se napravi ta kompilacija koja se zvala 2 koraka nazad, nešto tako, nemam pojma, nemam se sada. Ja, ali to je kompilacija trenutno aktualnih bendova koji obrađuju XU bendove. I mi smo bili u čudu totalno, imali smo tu razne ideje, pa je bila Plastika, Idola, međutim, kažem ti, mi nismo slušali domaću muziku, znaš, ovim drugima je bilo lako, oni su pokupili svoje najomiljenije bendove iz detinjstva i krenuli to svirali. Većina bendova je pevala na srpskom, koji su zastupljeni na toj kompilaciji.
I Đura i ja smo na akademiji jedno večer bili i to razmišljamo šta bi mogli. Dobijamo studio džabe. Nama je bio doživlje da odemo u studio tada, veliki. Da, da, da. To je snimano u studiju akademija. Nama je to bilo, znaš, idemo u studiju da snimamo pesmu, koju ćemo pesmu, šta ćemo. I u jednom trenutku ja čujem onu duvačku liniju Halstora na akademiji, kažem, Đuro, ovo. A Đura je već tad bio član benda kao Tonac. Mm-hmm. Jer smo mi već počeli da tada pišemo Full Control, da pravimo taj album i to je već regije uplivao u zvuk Iceburna. I počeli smo se zezamo sa efektima, sa delayima, sa dubom. I Đura je već kao Tonac tu bio član benda i rekao, ovo ćemo da radimo. Pogotovo što sam ja tu duvačku liniju, negde mi je bila u podsvesti. Isto kao muzika Burning Spear-a. Ono, ja sam tu muziku Burning Spear-a, kad sam čuo prvi put Spear Burning, Live in Paris, 88. Ja sam bio ubeđen da sam ja to čuo u nekom životu ranije. Da. I isto tako bilo sa duvačkom linijom Haustora. I onda smo malo približili temu onome što se tad dešavalo. Uzeli smo jedan deo iz pesme i tu borbenu duvačku liniju i prilagodili deo teksta, pošto to je jedina prava, mislim, obrada Haustora, zato se i sviđa Rundeku, koji je veoma kritičan prema obradama Haustora, zato što je obrada u pravom smislu reči. Da. Mi smo iskoristili motiv i jednu strofu pesme i od toga napravili skroz drugačiji muzički oblik. Izbacili ste mamuze. Da, taj kaubojski deo je. I ostalo je samo izađi i Borise. Parobrod i tanku duvačku cigaru i ostalo izađi i Borise. U ovom gradu nema mesta za jednog od nas. Da. I to je krenulo u stvari da se kuva taj uspeh o kome ti pričaš. Da. Sada, jer ipak za vreme Dog Life-a smo mi i dalje bili underground. E, ali desilo se nešto vrlo specifično, dve stvari su se desile koje su zapravo bila tačka ključanja. Ja bih volio da to što slikovitije opišemo, posebno zato što imamo baš puno ljudi koji nas slušaju i u Hrvatskoj, i u Bosni, Makedoniji, i u dijaspori, ima dosta ljudi koji zapravo nisu živjeli ovde i nemaju sliku i sećanja tog vremena da osete zapravo koliko je taj trenutak bio moćan. Znači, kada je počelo bombardovanje 24. marta 1999. godine, kada je bombardovan RTS, kad su svi oni sinni ljudi izginuli, kada se desila ta katastrofa, tebi je zapravo na terasi završilo parče, ono... Parče nečega što sam kasnije... Jer si ti živeo u blizini RTS-a. Tako je, ja sam živeo nekih 50 metara vazdušne linije. Mm-hmm. Ilije Garašnina broj 3, kod Palilovske pijace. To je bila gajba ludila. Znači, tu se sve dešavalo. Tu je snimljen spot Star Blind u mojoj sobi. Ja sam imao goste od 10 ujutru do 2 uveče svaki dan. Uvek mi je bila puna gajba. Ja sam iznosile konzerve i flaše u ogromnim količinama. Dobro, moglo se tad još uvek. Da. Bilo kapaciteta, mlad sam bio. Da izdržim sve to, da. Ja sam kasnije saznao da je to kotur od trake. Neke... Izgledalo mi je, nisam ušte znao šta je. Našao sam na krovu svoje zgrade to. Pošto smo išli da vidimo šta, kako. To sve to grunulo, izlomilo prozore. Ja smo morali da izlepimo. Imao sam izlepljene prozore u sobi. I... Za one koji ne znaju, da kada su gruvale bombe, da ne bi popucala stakla, svi da, smo da. U X lepili stakle, prozore. Da, ja sam bio sa druge strane, tako da ja nisam zalepio X u svojoj sobi. I meni su popucala. Nisu pukla, ali su popucala. Nisu pala. Da. Ena, mi smo trebali da imamo prvi svoj koncert u današnjoj Amerikani. U Domu omladine. Domu omladine. Kad je tačno počelo bombardovanje? 24. marta. Tako je, da. Mi smo imali 27. marta zakazan koncert. I par dana, pošto je bilo očigledno da će se sve to dešavati, par dana, mislim, nedlju dana pred koncert, 10 dana koliko je bilo, nema koncerta, ratno stanje.
da bi se taj koncert desio u sred bombardovanja na naš, na tačno, valjda to je bilo tačno 5 godina Ajzbrna. Seća se da moja mama donela tortu Happy Birthday Ajzbrn, da. Koncert se desio u Amerikani uz pomoć našeg drugara Dode, koji je snimao taj spot Star Blind i finansirao štampanje plakata i koncert se desio, počeo u 3 sata popodne i završio se u 5. Jer je u 8 kretala uzmuna. I kadrovi... Bio je politički čas u 8. Tako je. I kadrovi za Izađi i Boris su snimljeni na tom koncertu. Da. Jer ono što ljudi ne znaju, onda je tad je bio taj delirium totalni, zato što vi ste, jeste tad prvi put izvodili uživo pesmu. Tako je, da. Tako je, znači. I onda imaš celu tu scenu i to tvoje iskustvo bombardovanja RTS-a, početak bombardovanja uopšte, da. Sećam se ja to vreme, tog stanja duha, tog ludila koje je bilo, ono, znaš, mraka koji je bio svuda. Tako je, pa akademija je radila od 12 do 6. Pa da, industrija radi. Preko dana smo išli u... Da. Industrija bilo isto ludo preko vreme, znaš, vidiš, za razliku od ovog sad sterilno ludačkog vremena, čak i u takvim uslovima se sviralo. Da. I muzika je bila deo, soundtrack tog vremena. Sada ubijaju muziku, mislim, to je naš jako... I tada na tom koncertu Doma omladine zapravo bio vrlo specifičan trenutak. Skupila se ta ono, gomila mladih ono, koji žive u tom jednom svetu. Ono, Srbija je izolovana od Evropske unije. Mladi u Srbiji izolovani od Srbije u totalno bezizlaznoj situaciji. Vazdušna opasnost, ono, bombardovanje i vi na petom rođendanu Ajzbrna vi svirate ono, prve taktove prvi put ono Shane-a, ono da, Izađi i Borise. To je bio sve ljude danas koje pitaš koji su ono nešto u svetu muzike, to je jedan od ključnih trenutaka koji je bio na tom koncertu koji pamti i dan danas. Da. Taj koncert je održan, dobro je prošao. Da. I ovaj krči mi creva. Ne čuje se. Samo sam voće. Ovaj, Si dalje vegan? Pa, znaš šta, od kad sad živim malo u van grada, jedem mladi sir. Aha, znači... I jedem neke domaće mlečne proizvode. Zato što sam provalio malo zubi. Ono. Treba kalcijuma za kosti i za zube. Ostalo je okej, sve. Znači, sad si vegetarijanac. Sve i da, pa da. Da. Koliko dugo si zapravo ti vegetarijanac? Pa, to je sve krenulo negde pred full control. Znači, da vam 90. Znači, sada nekih 21 godina. Jedan od rećih koji je tako toliko dugo ovaj, dosledan. Pa, znaš šta, ja nikad nisam nešto ni volao meso. Jeo sam ga silom prilika. Nisam nešto bio neki sad lud za meso. Mislim, pošto je moja mama imala neke zdravstvene probleme, u mojoj kući jako brzo ušla, jako rano je ušla ta makrobiotika i zamenjena je soja sa mesom i jeli smo i sočivo i neke stvari koje niko tad nije, šta ti je ovo, super je, kao šta je ovo. Tako da ja sam naviknut i pre nego što sam prestao da jedem meso, sam naviknut na takvu vrstu ishrane. Tako da mi nije bilo nešto teško, a i samim saznanjem šta jedem, to me odbijalo. A isto imao sam ja nekih zdravstvenih problema koje su nestale kad sam izbacio životinsku masnoću iz ishrane. Kao na primjer? Pa imao sam proširene vene uvek. Jako mlad sam imao proširene vene, a to kod muškaraca je jako nezgodno, pogotovo na onom mestu, znaš. Da. I onda nisam mogao da stojim, zamarao sam se dosta, kako sam izbacio jaja i meso, to se za par meseci povuklo i to je to. Eto, vidiš, nisi imao pojma da, kao, ne znam, jedinje mesa može da utiče na... Pa jeste, znaš šta, mislim, može taj holesterol povećan, kao i to je genetski sve, to je, znaš, meni je ovo pomoglo. Da. I isto vreme i Rastafari i regije i sve što sam
upijao kroz muziku i to malo knjiga što sam čitao u životu. Ja nemam koncentraciju, znaš. I dalje imaš problem sa time, a? Pa, uglavnom, pročitam trećinu knjige. Sad sam zadnju uzeo da čitam Hazarski rečnik, pročitao sam hrišćansko tumačenje, došao do islamskog i nikako da nastavim. Nemam vremena, jednostavno. Da, da, Pavić je jedna od retkih. Ono... Jako me, da, ovdje što sam stigao da pročitam, jako mi je bilo zanimljivo. Da, to je zapravo nekakav neobarok, to bi bio nekakav neobarokni pisac u suštini. Da, daš, volim knjige koje mi otvaraju slike pred... Vrlo je slikovit, da, jeste. Slikovit. Da, slikovit. To jeste jedna od odlika, zato se zove neobarokno, taj odnos prema stilu i taj odnos prema smrti takođe, taj ti ciklus i kako se barok naziva, ono, Kirka i Paun, crno i zlatno, znaš, to je taj odnos, to kitnjastog i bezizlaznog konačnosti. Full Control je definitivno bio... trenutak, čekaj, samo pre toga, za koju pesmu je beše snimljen spot i da je materijal izgubljen negde? Starblind prva verzija. Jel da? Šta je to bilo? Tako je, to je bila ekipa studenta koja je to radila za svoj diplomski rad, međutim, da se mi nešto nismo lepo dogovorili ili kako je sve to ispalo, uglavnom ništa nije bilo od tog spota, onda je Doda, naš prijatelj koji nam je pomogao da organizujemo taj koncert za vreme bombardovanja, uradio Stark Blind verziju koja je svima poznata. E, jel taj materijal postoji dalje negde? Bilo bi genijalno izvući ga sada. Ok, evo poziv, ljudi. Ako neko zna gde je materijal sirovi snimanja spota Iceburna, Starblind. Ja mislim da su ti klinci sada klinci, to više nisu klinci. Ti ljudi su sad u Americi, razbežali su se svuda po svetu. Da. Ali bilo bi fascinantno naći materijal. Da. Evo, baš skoro, baš kad si odmotavao ploču Angel's Breath, urađen je spot za prvu pesmu sa albuma, koji je zapravo izgubljeni materijal iz 94. godine, kada je Milan Mladenović i Suba su se snimali u Brazilu dok su bili na plažama tamo u Riju, i to su se snimali. Snimali su se namenski za spot i onda su se vratili u Srbiju. Milan je, nažalost, umro, a posle toga je poginuo i Suba kada je spašavao u požaru svoju muziku. Ugušio se u dima nekoliko dana kasnije u bolnici i zapravo taj mrak smrti jednog pa potom i smrti drugog nekako je album stavilo u zapećak, a taj materijal nikad nije iskorišćen. I ostao na nekim trakama, nekim high-osnicama. Ja se sećam tog CD-a. Da. Taj CD mi je dosta puta prošao kroz ruku. E, znaš, nekim high-osnicama. I evo sad, pre mesec dana, su izmontirali spot, ono, i kao je pojavio se spot, čoveče, ne možeš da veraš, znači s arhivskim materijalom iz 94. Super, Đurđica ima, na primjer, dosta mojih materijala sa putovanja, mi smo u poslednje vreme putovali dosta zajedno. Sad, pojavili su se i neki Iceburn materijali, ali to je snimano na VHS, osmicama, da. To je malo problem i u formatu, znaš što nije, treba. Nije, pa šta, može, to sve može da digitalizuje. Sve to može da se digitalizuje, da se, da. To se sad sve prebaci, to sad i jeftino i brzo se uradi, prebaci se na digitalni format i to može bude jako zanimljivo, posebno, znaš. Ne znam za video materijale, ja imam trake i datove, mastere albuma i raznih alternativnih miksova, to još uvek čuvam, to imam. Ej, sve to treba da digitalizuješ, čoveč. Ali verovatno ja znam da Zec ima veliku kolekciju snimaka i live i mislim da smo i čak dajale kod njega. I ovo, kad smo sad stavili bend ponovo na noge, da je Ale kod njega uzimao u dobrim rezolucijama i spotove. Da, pa to smo mi tamo na Metropolis. Da, da. Dakle, svako malo ko god dođe pominje Zeku kao hrčka koji čuva svu to moguću arhivu. To je super, hvala mu za to, stvarno. I Kesić kada je bio, kaže, svašta nešto mu je kod Zeca i dalje. Da. I ne znam ko je sve bio, sve kod Zeca. Dakle, Zeče, u tebe gledamo, ti si nam ono hroničar vremena i čuvar arhive, ono, svega što se dešavalo u Srbiji, barem u kulturi i muzici poslednjih 20 godina i više. Full Control više nije bio Metropolis, to je bio B92, ali tako? Da. Pa mi smo kroz, zbog te kompilacije najviše, Izađi Borise i cela situacija, dobili pristojan deal za taj drugi album, čak i producenta koji je došao iz Engleske da nam radi album, naš čovjek, Sale Janković.
i pogotovo 92-ci se dopao taj novi stil koji smo imali u odnosu na Dog Life, više smo bili dub i reggae, a opet nismo izgubili na težini rock pesama. E sad ovo je pravi trenutak da te pitam kako je taj dub i reggae ušao u vaš zvuk? Kroz to što smo shvatili da je Alex sposoban da svira kao bubnjar reggae groove i jednostavno slušali smo dosta reggae. Ja sam u to vreme, ja sam se vratio sa Delarno turneje, mi smo bili pregrupa u Sloveniji, britanskoj legendarnoj grupi, svi su jamajkansko-afričkog porekla, Mistin Roots, da, koji je moj najomiljeniji reggae band do dana današnja. Što oni roots reggae? Oni su heavy roots reggae. Da. Jako ozbiljan, jako angažovan band po svim pitanjima kroz celu karijeru. I to su prvi rastamani koje sam ja video, prvi raste ljudi koje sam ja video uživu. I toko smo proveli lepa tri dana sa njima, ja sam došao sa mnogo kaseta koje su oni meni poklonili, jer ja sam posle svake pesme u autobusu, dok smo se vozili od Ljubljane do Portoraža, pitao Winston Saxton Rose, saksofonistu, mislim, Ruc, ko je ovo stvar? I on mi je rekao, ovo je. I onda je on na kraju uzeo celo ono jednu kutiju kaseta, kompilacija reggae muzike koju čujem i dan danas njihovih, pravi mixtape-ovi iz Londona, Jamaican Selectors, sve, znaš kakvi tunovi, odličan stav. I ovaj, dobio sam celu onu, kao futrolu, punu mixtape-ova. Kako oni kažu, zapravo, reading. I počeo sam da, posle toga, i DJ-šem reggae muziku. Otvori vrata. Da puštam i na akademiji. Mm-hmm. I kroz taj DJ-ing, kroz sve to, kroz drugi članovi benda su isto kupili, Nino pogotovo, Nino je bio, tada je Nino došao u benda, dolaskom, kad smo počeli da radimo na full kontrolu, pridružio nam se i Nino, počeli smo pravimo DJ večeri, reggae, hip-hop, sve miksture, svega živog, tad smo i hip-hop dosta slušali. Da. I tu smo videli da u stvari mi na prvom albumu su nam uzori bili Life of Agony, Biohazard, Type O Negative, cela ta njujorška post-hardcore MTV ekipa. Ali onda smo na drugom albumu se desio Dub War, Fishbone. Konačno smo mogli da pokušamo da sviramo nešto kao Bad Brains. Da. I tako je to krenulo. Postoji još jedna anegdota za vreme bombardovanja, kako je nastala jedna od pesama, jel sa Full Control, ali tako? Da, War Control. War Control. Snimili smo demo kod Bareta, snimali, i baš smo snimali tu stvar, koja govori o situaciji koja se u tom trenutku dešava. I ogromna eksplozija se čula, oni su pogodili batajnicu tada, u sred snimanja. Mi smo dovršili stvar. Znači, ipak je to, naš, nije to čungalunga engleski koji je plod neke naše mašte. Mi smo stvarno pisali o stvarima koje nam se dešavaju. Možda na jednom ogoljenom, osiromašenom engleskom jeziku, ali stvarno je to bio soundtrack vremena u kome smo živjeli. Zato je takav uticaj ostavila ta ploča i na domaću muziku, a i na ljude. Na Full Control kad je izašao, čoveče, to je bio ono... To je bio pun pogodak, mi smo bili gradske bomba, face, i to bili smo mladi u najboljim godinama, bend je imao ekipu, to je bio crew ceo sa bendom, kaže ti, gde bend krene, tu je 50 ljudi, nije četvorica. Tada su još uvijek postojale turneje po Srbiji, pa kao, kreneš i ne vraćaš se kući danima, sviraš iz grada. Pa ide kombi i ide 5-6 automobila s nama, ekipe. Da. To je bilo ludilo. Da. Vi ste bili jedan prvi tako neki, uslovno kažemo, alternativni bend koji je svirao na trgu i napunio trg, što se sećam, kao Iceberg na trgu Republike, to ćeš hiljade ljudi je. Pa dobro, nismo samo mi bili u tim paketima. Pa da, ali bez obzira. Tu su bili i Breakers i Dark Wood Up i Sunshine i...
Ali, kažem, ono, vi ste i negativi, bili... Knockout, Sunshine, vi, Play isto. Na Sunshine, vi, to su bili bendovi koji su bili kao, koji su došli baš ono iz alternativne kulture, iz underground, da. Znaš, Breakersi su došli iz punk rock koji je bio alternativa početkom 80-ih, su... znaš, za moju generaciju. Tako je, i oni su, jebi ga, oni su ipak XU band. Tako je, da. Za tu neku tada novu generaciju, da. Kao ja, klinac, ono, imam 15 godina, znaš, nisam ja slušao Breakerse. Znaš, kasnije si ih zavolao. Da. Kasnije sam ih zavolao. Pa ja isto, da. Znaš, ja sam tada voleo Sunshine, ja bih ga, znaš. Jer ono, znaš, nije sa mnom komunicirala muzika tipa ono Balkane moj, znaš, ili ne znam, Zlatni papagaj. Pa, sa mnom nikad, evo, ja sad, ja mislim, dobro, ali Električni orgazam. Pa da, ali kažem, opet... Remek Delo band. Jeste, Markinu. Ali kažem, te poruke nisu komunicirali. I to sve faze Električnog orgazma. Da. Električni orgazam je možda moj najomiljeniji beogradski band. Da. Ja kažem, meni je ta muzika, ja sam tu muziku skapirao kasnije u životu, kad sam malo sazreo, malo odrastao, pa sam malo ono proširio vidike, pa sam počeo da razumem stvari van svog skučenog sveta. Ali kada sam ja imao 10 godina, 92. ovde stvarnost izgledala sasvim drugačije od Balkane moj i Zlatni papagaj. Da. Znaš, onda se pojavio Sunshine sa pesmom Kurva i onda sam mi fasunu, to brate, ovi komuniciraju jezikom koji ja razumem, znaš. Pa ja se onda pojavili ovi Robin Hood sa da li osjećaš bes. Da, da. Znaš, to su bile poruke koje sam ja i moja generacija koju smo mi mogli da razumemo. Da. To je bio jezik. Hip-hop je bio jezik koji komunicirao s nama. Hardcore je bio jezik. Ja sam Party Breaker se zavoleo kroz, je li to Unision bio ili Definite Choice su obradili... Definite Choice je to obradio ono što pokušavam sada, ti nećeš da ceo svoj život. Da. Ja sam to čuo u hardcore varijanti, znaš, kao... Da. Posle sam tek čuo Party Breaker se da to pevaju, da je to njihova pesma, znaš. Full Control je bio ono što bi Amerikanci rekli ili što bi seljaci rekli, Perfect Storm. Sve kockice su se posložile i to je bio trenutak kada smo svi pomislili, jebote, prvi put imamo bend koji će postati svetski bend. Mm-hmm. Iceburni su tada bili ono egal sa svime što je na svetu bilo aktuelno. Pa zato što taj mastering tog albuma, zašto je taj album se izdvajao od ostalih albuma domaće produkcije. Mi jesmo snimali ploču ovde, ali Sale Janković je došao sa nekim trikovima. On je tada radio u Park Gate studiju, to je jedan od većih studija. Ne znam da li još uvek postoje, ali u to vreme je bio jedan od onako ekskluzivnih studija u Engleskoj. I upravo se vratio sa snimanja gde je bio inženjer, ne producent, ali glavni inženjer, albuma grupe The Cure, Blood Flowers. I uporedo je radio na Blood Flowers od Cure-a i na Full Control od Iceburna. I kada smo završili sve mikseve, on je hteo nekog relevantnog iz benda, hteo uvek mene da povede u London, da zajedno uradimo mastering i da zajedno diskutujemo o tome kako će, pošto je on tvrdio da je barem 40% zvuka albuma u masteringu. Što nije daleko od istine. Vidiš koliko je mastering moćan kada od snimaka iz 70. godina dobiješ sada nešto što skroz pojačini i koloritu zvuka možda parira i sa nekom digitalnom produkcijom. Tako da smo mi otišli, ja sam otišao prvo u Brighton, gde sam proveo jedno 15 dana, onako uživajući. Brighton je grad na La Manšu, preko puta Francuske. Najlepši grad u Engleskoj i najliberalniji, najotvoreniji. Tu su karnevali svaki dan na tom seashore-u. Tu su najbolje regije žurke bile. Ja sam tu gledao 2-3 koncerta koje će mi zauvek ostati u sećanju. Posle smo otišli u London, u taj mastering studio, koji je bio u sklopu jednog mini grada gde se nalazi televizijski i audio studiji u Acton Lane-u. Ja sad ne mogu tačno da se setim i niti znam da li to dan danas postoji, ali među tim ciglama u onoj londonskoj UK atmosferi je rađen mastering Full Controla i zato i taj reggae na Full Controlu zvuči engleski. Onako debelo i jako. I mislim, svi su bili zapanjeni produkcijom.
pored toga što je ono, svaka pesma bila hit, i što ste imali vi nekoliko spotova sa tog albuma koji su samo izlazili jedan za drugim, i produkcija tih spotova je bila vrhunska, i to se promovisalo svuda, i to je zaista bilo big. Dobro, imali smo i veliku, veliku podršku kolega. Mislim, Iceburn, ja sam svima bio simpatičan u to vreme. Bio sam veseljak. Veliki, ovako. Ja sam baš omiljen u društvu uvek. Konkretno, mnogo od pomoći na snimanju tog albuma je bio Nikola Vranković, koji je postavio mikseve. I koji je bio prisutan toku celog snimanja albuma. I njegov touch je tu jako bitan. Da, da, Nikola Vranković je ono, da, njegov zvuk i dalje zvuči ono masno i veliko i monstruozno. I ova njegova solo karijera je zaista ono, znači, mislim, zvuk Blokauta je u velikoj meri njegov zvuk. Pa, znaš, to mada i Mita i Balać i svi su tu odigrali svoje uloge i tekako. Ali ono što je zanimljivo sa Full Controlom, zapravo pored svega toga, jeste što je tom trenutku se dešavaju stvari koje vama otvaraju kapije ono, međunarodne muzičke industrije. Sad, gde da počnemo tu priču tačno? Da počnemo sa Bojanom ili sa... Evo ovako. Na šta smo preskočili? Šta smo preskočili? Film Munje. Jo, da, jebate. To je bilo, da. Ja, to je ono što ja stalno ponavljam. Ja sam toliko loš sa domaćom kinematografijom, znači, da, e. Da, da, film Munje. Reci, Rizlu imaš, ličnu kartu nemaš. Tako je. To je moj tekst. Možda ćeš večeras ti uspavit stanici. Eto, tu sam napisao tekst prvi na srpskom koji je kao... To je moj prvi tekst na srpskom. Milica Vujević. Ekstremna Mica, da, tako smo je zvali tada, ona imala neku emisiju ekstremni sportovi. I to je bilo jako zanimljivo, zato što smo mi pravili tu stvar, nije bilo danas kao, znaš, ti uradiš stvar, pa se ona posle edituje po sinopsisu kako treba. Mi smo dobili sinopsis i bukvalno smo pravili, znači, 2,33, ona skače u publiku, zajedno se, ne, naš, da. Imali smo sinopsis i po tome smo pravili matricu za tu stvar. Koliko se sećam, radio je, ritam je radio naš drugar Kokan. On je bivši gitarista grupe Overdose. Overdose, kako da, ne, da, da, da. On je radio taj jungle beat. Mi smo preko toga spustili neke najjednostavnije gitare, hteli smo neki punk refren. I ja sam napisao taj tekst, Mica je to otpevala. Posle toga se pojavio taj film i tad su nam stvarno sva vrata, čak na celo XU teritoriji, počele su da se otvaraju. I to je onako jedan jako bitan... Ja bih voleo ponovo da radim neku muziku za film. Vidiš, to bi mi bio izazov veliki. Možda vidiš, to bude rešen, ali mislim... To bi ti bio sad dobar posao, posebno zato što, evo, poslednje 2-3 godine, filmska, televizijska produkcija, produkcija serija televizijskih je eksplodirala. Tipa, ove godine se snima nešto 62 serije, znaš, mislim, nije real, nešto... Pa dobro, ali moraš, znaš šta, moraš da budeš u toku i da se krećeš među tim ljudima. Ja odavno više ne izlazim, znaš, ja ne idem nigde, ja sam ako kućni tip, izlazim samo kada radim. Ja čak ni tad. Eto, viš. Na tvoju sreću. Ja radim u kući. Znaš. Tako da nisam više toj gradskoj ekipi, ne znam te face, nemam pojma ko to, mislim, slabo dobijam pozive za tako nešto. Znaš. Ne Ali eto, možda bi bilo zanimljivo. Možda evo sad, ako nekom padne na pamet, nekom režiseru. Da. Može, eto. Ovo je svakako mogućnost da se tako nešto desi. Dakle, sa Munjevom se otvaraju vrata. I dešava se koncert Soulfly-a u hali sportova takođe. Milica, koja je tada bila novinar za 92-ku, mi kaže, evo ga Max Cavalera ovde, odma dođi. Evo, sedimo, pijemo kafu. Njegova žena, on i ja. I ja im pričam o vama. Ja na taksi, pupet. I uzao sam sve domaće diskove koje sam imao kod kuće. Sve hardcore, punk, metal, što sam imao, i Vox Populi, znaš šta je bilo sve, Šaht, Vox Populi, sve što sam našao od ortaka. Zato što sam znao da Max voli underground muziku. I da će ga sigurno zanimati da dobije paket izdanja iz Srbije. I tu sam stavio, tad smo još uvek imali samo, to je bilo pre Solida, ja mislim. Ne znam da smo imali Solid tada, ali je bio Gabau,
Dog Life i Full Control na toj gomili. Mi smo se videli na 3 sekunde, on se obradao onako kad me video odmah, zato što osjećaju se ljudi koji... Mi se osjećamo međusobno. Da, koji dolazi iz... Kao, kao, super, rekao, e, slušaj, neću te dajem puno, žurite na tonsku probu, kao da, žurimo, znaš. Ja mu dam ovako tu gomilu diskova, pozdravimo se i to bi bilo to za narednih 2 do 3 meseca, kada mene Alek zove i kaže, znaš ko me zvao? Ko te zvao? Gloria Cavalera. Max hoće da radi stvar sa nama za novi Soulfly. Evo su tu u Beogradu. I otišli smo kod Bareta. Opet smo da diskutujemo o tome. On je bio, znamo, da, regije, metal, to me zanima, da, taj crossover, ono, vi ste veoma, imate originalni pristup tome. Zato što u to vreme su se, dešavali su se bendovi, ali niko sem Dub Vora i Bad Brainsa nije miksao roots regije i dub sa gitarama. Imao si Sublime i ove ska punk bendove, toga je bilo hrpe. I kad god bi neko pokušavao da svira od rock bendova nešto kao regije, to je užasno traljavo zvučalo, zato što ljudi jednostavno nisu slušali tu muziku dovoljno. Nisu ušli u suštinu tih drum loopova, tih bas linija, tih 2-4 gitara koje nisu samo ćang, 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 kako to, pozio, znam da sviram regije, šta to, nije, regije je opasan nauka. I mi smo slušali Spira, Bad Brains dubove, Mistin Roots, Culture, Israel Vibration, King Tubby dubove, to sve što i dan danas slušam. I mi smo to preneli u te segmente regija koje smo imali na albumu. I Max je izrazio želju da napravimo bukvalno da Iceburn izađe sa regije deonicom i da sklepamo tu nešto na licu mesta. I bukvalno session za sat i po vremena izašla je Moses. Ne. Samo jedna stvar. Da li je istina da slušajući vas je nastao zvuk Skindreda? Da li su Skindred čuli vas zapravo? A ne. Ne, a? To ne, sam čuo. Ne bih to rekao. Skindred došli posle vas. Pa oni jesu došli posle nas, ali oni su bili pre Skindreda, oni su se zvali Dub War, to jest Benji, aha, pevač. Da, Benji, da. Pevač Skindreda je pre toga imao bend koji je snimao za Irek izdavačku kuću i ostavio ozbiljan trag na alternativnoj britanskoj sceni. A Skindred je meni malo corporate band, znaš. Aha. Liči mi na Slipknot i na te new metal instant stvari, znaš, oni izdaju album godišnje koji zaboraviš sledeće godine. Da. Ali Dub War je u stvari bend koji je uticao jako na nas i Benji je jedan od mojih uticaja velikih, uticaja na mene. Tako da Skindred, nisam ni neki fan Skindreda, prva dva albuma volim, ali Dub War je bio bend koji vrati se na temu. I? Elem, Moses je bio gotov za sat i po vremena. Sutra dan smo se opet našli da ga snimimo, spustili smo te trake. Max je improvizovao svoj srednji deo, mi smo, većinu pesme smo mi napravili, jer većina pesme je regije. Refren je, njegov deo je. A to je bio problem da se poveže nešto? Ne, sve je tu išlo tako glatko, nevjerovatno. Pošto, jako je Max heavy metal muzičar, ali njegov mentalitet nije heavy metal. Znaš, on se ne vraća na istu stvar 20 puta. On je dosta ovako punk. Ima taj punk attitude dok pravi pesme. To je što je, nema. I to je snimano kod Bareta u studiju. Gde smo mi odrasli. Kasnije to miksao Terry Date, koji je poznat po tome što je radio između i Sepulturu i Panteru, Vulgar Display of Power i ne znam koje već sve albume. Znači, te ruke su miksale Nemanju Kojića. Iste koje su miksale
i to je Iceman. Derila Dimebaga i... I Derila Dimebaga i Prong i ne znam, sve set, ne znam, Steri Date. Velika stvar. Sljedeće što se dešava jeste Profesi turneja kada je album izašao. Gloria i Max su nas pozvali da mi budemo opening act na evropskom delu turneja. Oko 25 koncerata, cela Evropa. I mi nismo mogli da verujemo šta nam se dešava. Prvo kad smo videli da je album izašao. Gde je vaša pesma na albumu? Tako je. I rodila se neka nova nada i mi smo verovali da je to to. Ko je to godina? Evo idemo, veš? To je 2004. Ne, da, 2004. To je to, idemo. Znači, evo, radili smo 10 godina, verovali smo, dešava se. Međutim, vrlo dobro vam je poznato da ako želite da budete predgrupa američkog benda u Evropi, a evropski ste bend, vi prvo morate da platite tom bendu, danas ne znam koliko stotina evra po koncertu, plus morate sami da platite sve svoje troškove. Soulfly, znajući našu situaciju, nisu nam ni tražili da mi njima plaćamo da budemo predgrupa, jer sam ja i nastupao, to jest mi smo nastupali i posle toga i sa njima na Moses pesmi. Ali smo morali da pokrijemo sve troškove ostale sami. I onda smo tu kukomavčili ministarstvo. Ono, i sva sreća tada je bio zamenik ministra kulture Bora Đorđević. Bora Čorba. Čuveni Bora Čorba koji je divan čovjek, stvarno. I on je voleo bend mnogo. Gde god bi se pojavio u tom periodu, ona se pominjao kao bend čiji svaki korak prati. Mi smo ga nazvali, pitali smo ga, jeli Bore, postoji neka mogućnost da ti pogura što je tamo ministarstvo, da mi dobijemo tih 2000, da li to sad već su bili evri tad, ti 2000 evra da mi odemo na tu turneju. Jebote 2000 evra, znaš ono. Mi nismo imali ništa tad. Kakvi. Pogledam slike sa te turneje, onako odrpani, jadni, na šta smo ličili. Dobro, jelim. Dobijemo mi od ministarstva potvrdu da će oni sponzorišu ta. Međutim, pare dva dana pre turneju nisu legle uopšte. I ova naš već, kad se toliko u stresu, toliko se stres, ono, tresemo se svi od neizvesnosti šta će biti. 2000 evra ti zavisi cela karijera, ono, znaš, pa kao... I tu Bora, cimne nekog svog prijatelja koji je došao i da nam da zajam te pare. A mi potpišemo da će kad ministarstvo isplati to da vratimo njemu. Znači izvadio iz keš, iz džepa da, i dao. Da, i dao nam i otišli smo. Borim prijatelj. I stignemo mi, ne promašimo tri koncerta. Tri koncerta se promašili. Da, u stvari bend promaši tri koncerta, međutim Gloria je bila toliko izričita da ja moram od prvog koncerta da budem tamo. Oni su meni kupili kartu da ja letim za Hamburg. Pa sam onda imao voz do Kelna. U Kelnu je bio prvi koncert. Ja stižem na load-in autobusa za dalje. Propustim ja taj prvi koncert. Bend je propustio 3-4 koncerta. I tu je turneja krenula za mene. Dva dana pre. Onda nam se priključio bend. Moj kum Boki je vozio razdrndanog Citroena, onog, da li je bio Fiat ili Citroen, isti su kombi, svi bili crveni kombi koji se raspadao. Nekako su ga nagarili i negde su se priključili svi, da li u Berlinu, da. Ali čekaj, Muffat Halle, Berlin, to je bio prvi koncert. Ali da je Iceman nastupao. Ono što ljudi ne znaju jeste da je u to vreme bilo neophodno se vade vize, jebote. Da, zaboravio sam i to. Znaš ti koja je to muka bila. Ali dobro, pošto smo mi imali od američke tour booking agencije papire, mi smo samo tamo morali da čekamo onaj red koji je, ali odmah smo dobili vize, pogotovo kad smo rekli koliko nam je hitno i koliko smo već ucajknuto i koliko kasnimo, dobili smo isti dan vize za to, da. Koliko se sećam, znam da nije bilo nekih problema oko samih viza.
i krenemo nekako. Koncerti su bili odlični. Pogotovo smo u Francuskoj bili dobro prihvaćeni. I to je onako, i publika Soulfly je bila multietnička, tad sam prvi put video toliki broj svih rasa na metal koncertima. Što u Nemačkoj su uglavnom, kako bi ti rekao, to je bela muzika, znaš. Ne? Ne. Dok u Francuskoj su svi bili u Iceburn fazonu. Da, da, da. I mi smo sjajno prošli. Te... A gde je bio koncert u Parizu, to reci? Olimpija. Olimpija. Olimpija, baćo moj. I moj ćale kada je na poslu rekao svira mi sin večeras. Oni kao, de svira? Kao u Olimpiji. Ma daj kao, tvoj sin svira u Olimpiji. Da. Naša Olimpija je mesto gde da Stonsi su svirali 10 dana za redom. Ovaj, a tu se na jedan čudan način zapravo i pravi pun krug, jer se vraćaš u Pariz. Pa dobro, pa kažem ti, išao sam ja u Pariz. Pariz je, eto... Ali tvoj ćale je bio na koncertu. Jeste, to su bile neke ovaj, poslednje godine kada imam već bio pred odlazak u penziju. Mm. I ovaj, mnogo mu je to značilo da nas vidi u Olimpiji. I to je stvarno jeste velika stvar svirati u tom koncertnom prostoru, jer je legendaran. Kako je publika reagovala međunarodno na Iceburn? Odlično. Ne, Iceburn je stvarno imao, pogotovo, kažem ti, u Francuskoj, a većina koncerta je bilo u Francuska, Luksemburg, Holandija isto. Da, u Holandiji smo dobro prolazili. Mislim, tu smo prvi put videli publiku koja je bila savršena za nas. Znači, ta bi publika slušala Iceburn, definitivno, da smo mi uspeli da dobijemo deal internacionalni u tom trenutku. Međutim, taman kada se nama to sve otvorilo i kada smo pokupili i sve kontakte, adrese svih promotera koje smo usput sretali, promenile su se pravila igre na globalnom nivou. I tada je matična kuća Kavalerina Roadrunner počela da otpušta bendove umesto da uzima nove. I jednostavno Monte Conner, koji je bio glavni i odgovorni tamo, kako se to kaže, A&R, je rekao, previše je rizično sada potpisujemo regije metal band iz Srbije kada ono, moram da otpustim, ne znam, Obituary. Jer se ne prodaje dovoljno. Ove, to je za ljude koji ne znaju kontekst, vrlo specifično vreme. I pričali smo kada nam je u podcastu bio Nikola Jovanović. Tad je krenuo CD da zamire. Da, digitalna, nisu rođena digitalna prava, MP3 se pojavio, tako je, pirati, krenulo, da, ljudi muzička su industrija je krenula nizbrdo. Samo je krenulo sve nizbrdo i tu je naš san u tom trenutku na neko vreme stao, propao. Onda smo se vratili u Srbiju, preskočili smo Solid, zato što se međuvremenu desio i Solid, koji je nastavio tradiciju Full Controla, ono. Super je sve bilo, ljudi su prihvatili taj album, po nekima je Solid i bolji od Full Controla, tako da, ovaj, eto, tu smo se malo razočarali. I tu je polako počelo sve da ide malo nizbrdo sa bendom posle ove te turneje. Ubrzo su i Laza i Nino napustili bend. I mi smo krenuli da radimo, Alek i ja smo ostali u bendu i krenuli smo da radimo na finalnom albumu za taj period. Mm. Postojanje benda, How Much for Freedom. Pred produkciju albuma su takođe radili Laza i Nino sa nama, ali do snimanja albuma osula se ekipa i imali smo nove članove, više smo se fokusirali na brass sekciju. Dušan Petrović je ušao u bend, Vukašin Marković kao drugi trombon. Ja sam svirao sve gitare, čak nisam ni svirao trombon u tom periodu. Sve se malo tako pretumbalo, to je odličan album. Sada kad pogledam, zanatski i muzički i tekstualno, ali se nekako interesovanje za bend u tom trenutku je splaslo i nekako su stvari u mom životu počelo da se kvare i da tu sam počeo mnogo da pijem.
tu sam prvi put počeo da gubim kompas, ko sam, gde sam, šta sam. I 2006. se bend rasturio. Sećam se tog perioda, bio je to dosta težak period, ne samo za vas svakako i za tebe posebno, ali je generalno za muzičku industriju i za kulturu bio i u Srbiji dosta težak period. Tada su počeli da zatvaraju sve kulturne ustanove, akademija je ubrzo zatvorena, SKC je zatvoren, onda SKC radio je ugašen. Sve se to dešavalo u to vreme. Tako, da. Brojne radio stanice su ugašene zato što je došao taj zakon o nacionalnim frekvencijama nekim. Tako je. Ne. Tako da, sećam se, mi smo tada, ja sam tada radio na Metropolisu, na toj muzičkoj televiziji, mi smo se borili za frekvenciju koju na kraju mislim da nismo uspeli da dobijemo. Ja sam već otišao bi onda, dao sam otkaz, otišao sam dalje. Ja sam tada na MTV-u počeo da radim. MTV je doživio krizu, vrlo brzo je otišao nizbrdo, nestala muzika sa MTV-a, jer su društvene mreže i sukob, nastao je taj sukob koji je naravno, oni nisu prepoznali vrednost online videa i muzike i to je sve otišao nizbrdo. Ovde su se dešavale te promene vlasti na gradskom nivou, ovako, onako i prosto stvari nisu izgledale svetlo u tom trenutku ni za koga. A muzička industrija, još uvijek nije razvila ni ove streaming platforme, ni one nisu sad baš nešto srećne opcije, naš. Ali... Ma nikako, za nas nisu nikako srećne. Ja imam kod jednog distributera za digitalna prava nekih svojih 11 albuma. Ja za svojih 11 solo albuma od tog distributera dobijem po kvartalu nekih 7-8 hiljada dinara. I neko mi priča o digitalnoj distribuciji, o streamingu, kako je to budućim svega. Nema, samo su nam uzeli sve. Tako je, kako je. Mislim, ne kukam. Ne, naš, najmanje bih volao da ovaj intervju bude očajnički kao ja. Ali generalno nije, jako su loše okolnosti. Ako nemaš vere i ako nisi zadovoljan ovim onim što čime se baviš, mimo finansijske dobiti, ne možeš biti srećan čovjek. Pa, teško je za one koji muziku ne doživljavaju kao robu i onda ne tretiraju tržišno i komercijalno. Oni žive, ti koji to rade, žive vrlo dobro. Da. Znaš, ali tu nema onoga što muziku čini muzikom, znaš. Da. Tu nema onoga zbog čega je pamtimo i što menja nas. Da. Suštini, kao što ulazi u onu psihološku konstituciju nas kao ljudi, posebno u formativnim godinama, kada ti je ta muzika sve na ovome svetu. Ali onda sad da promenimo ploču, da pričamo malo, kada si prvi put otišao u Etiopiju i kada si prvi put otišao na Jamajku, tim iskustvima? Pa, ubrzo, pošto se Iceburn razilazi, ja koristim svoje poznanstvo u Londonu, jer imaš dva centra roots reggae muzike. Ja sam stvarno u tom trenutku teo isključivo se bavim reggae-om. I to kao trombonista. Jer sam video da su u tom trenutku iz UK-a, iz Londona, koji je kao mesto sa najbrojnijom jamajkanskom populacijom posle New Yorka, valjda, u svetu i postoje dva centra reggae muzike, jedan je Kingston, Jamaica, drugi je London, UK. Ja odlazim u London sa željom da sviram trombon, jer u tom trenutku sve British, a to su uglavnom jamaikanske produkcije, samo based in England, umesto živih duvača, koji su bili jedni od stubova tog zvuka, tog regija koji sam ja voleo, umesto toga koriste sint duvače. I mene taj zvuk izluđivao. Naiđem na dobru reggae ploču, dobar reggae album, moderna produkcija i nema duvača, ima sint. Ja sam onda otišao 2006. godine kod Gofi Bebe. Gofi Bebe je moja drugarica, čujemo se dan danas, super je, ima sina, živi jako lepo u Londonu. Ona je rekla, dođi Nemanju kod mene, ja sam od Soulfly-a, trebao sam idem neku turneju sa Soulfly-em koja je otkazana i meni ostane engleska viza. Ja odem kod Gofi
i krenem da pišem mailove, pošto su tad, nisam imao laptop ni tad, tad su bili desktopi, postojali su laptopovi, ja nisam imao. I išao sam stalno kod onih Pakistanaca i pisao mailove med profesoru, Jerry Lyonsu, Abba Shantija, ITI, svim producentskim, producentima i studijima za koje sam znao u Londonu, da bi želeo da dođem da sviram u studiju. I sad verovatno to suludo izgleda kad ti otvoriš mail 2006. i neko ti piše, ej, kao ja sam trombonista, kao došao bi u studiju da sviram. Ni med profesor, niko mi nije odgovarao. Međutim, desi se da ja sam tamo bio neke 2-3 nedelje, desi se da 2 dana pred moj odlazak ja se nađem sa mojim prijateljem kojega verovatno gledaoci znaju, sećaju ga se sa Exita. On je legenda Exit festivala i grada Novog Sada uopšte. Jamajkanac. Venti Vadada, koji je držao Reggae Stage dok je još nešto vredeo na Exitu. Sećite se čovjeka. Da. I bila je ta ekipa cela koja je ostajala. Ovaj... I Venti i Tony Modesti, onaj drugi DJ koji je bio tu sa njim, koji je vodio, mi se znamo sa Reggae Stage-a, sa Exita, me odvedu u Twinkle Brothers studio. Twinkle Brothers je legendarna grupa, oni su se preselili s Jamajke negde u London 80-ih godina i tamo nastavili sa svojom mega produkcijom, oko 80 albuma, i jedni su od mojih najomiljenijih reggae bendova. Tako da je to stvarno bilo pred kraj ono ostvarenje sna. Ja odlazim kod gitariste Twinkle Brothers, Jerry Lyons, se zove Jerry Lyons, i kod njega snimam prve svoje trombone instrumentale 2006. godine u Londonu na authentic British Jamaican ridimima. I posle tih snimaka se otvara dalje, jer onda su me počeli da me traže producenti za to, pogotovo u Engleskoj. Zapravo nije bilo dobrih trombonista toliko više. Kako, pa nije bilo ošte trombonista. Tek ih sad nema. Mislim, ljudi koji isključivo sviraju reggae muziku. Imaš neverovatno dobre tromboniste. Ja nemam čak ni ambiciju da sebe zovem trombonistom. Ja prvo kažem reggae trombonista. Zato što ja nikad nisam svirao nijedan drugi muzički pravac sa trombonom sem regija. Nisam stigao, nisam imao kad. Da. Jednostavno. Ali roots regije, to je ono što ceo život sviram i radim. Onda, nastavimo priču sa Etiopijom. Da. Kad sam se vratio iz Engleske, javio mi se jedan moj stari prijatelj koji je krenuo da se bavi zakazivanjem koncerata u Poljskoj. I bukiram i turneju po Poljskoj sa sound sistemom. Znači, ja sam imao neke vokalne pesme, pola toga vokalne, polu instrumentale. I odem na turneju u Poljsku. Prva turneja je bila kao opening act Geto Pristu, pevaču iz Asian Dub Foundation. Posle toga sam se vraćao i samostalno u Poljsku. I tu upoznam čoveka koji drži etiopsku prodavnicu u Varšavi. Endel Kaču, jedan etiopski rasta. I mi smo se tu družili 3-4 puta za redom kako sam ja dolazio i postao sve popularniji u Poljskoj. Ja imam i 2-3 albuma objavljena za Karat Komandu, izdavačku kuću iz Varšave. Često sam se vraćao u Poljsku i kroz Poljsku sam otišao i u ostali deo Evrope sam ceo proputao kao Horzman koji oti sam. I upoznaš je Endela, on mi je predložio posle jedne turneje, kaže, hoćeš sa mnom, evo ima karta za 500 evra. Varšava, Istanbul, Addis Abeba. Idemo za 2 nedelje. Ja se javim kući da je produžena turneja. Taj mali novac, nekih 600-700 evra, koliko sam zaradio od turneje, ponesem sa sobom u Etiopiju i ostane mesec dana tamo, nezaboravnih u životu.
Ne znam odakle bi krenuo, znaš što je sad. Pa, to me zanima, počnem dakle god, ono, koji je prvi utisak sletanja na etiopsko tlo? Pa... Pritom si ti Rastafari, ti, tebi je Selasija... Pa, ono... znaš šta, ja ti kažem sad ovako, okej, okay, ja sam neko ko predstavlja tu kulturu da. Godinama i taj teološki deo cele regije kulture mi je jako blizak i bitan. I želeo sam da odem u tu Rastafari obećenu zemlju. Ali da ja kažem da sam ja sad neki tamo big time rastaman, da. To nisam. Ja imam, ja sam crossover između da. Ovoga gde sam rođen i šta sam radio godinama i toga nečega što me napravilo tako kakav jesam. Znači, da. To je bilo moje prvo putovanje van Evrope. Prvo kad sam sleteo, kad sam osetio afrički vazduh, tu, taj suvi, vrući vazduh, koji samo sam odjednom počeo teže da dišem. Da. I kako napustiš aerodrom koji dosta onako socijalno izgleda kao beogradski pre 30 godina, kada vidiš da tu civilizacijsku razliku, ona, mislim, to je stvarno kao da se vratiš u neki, u neku drugu dobu, kao da si otišao u sred 19. veka, negde u Evropi. Znaš, kao, strašno je vidjeti koliko su ljudi siromašni, koliko ljudi mogu biti siromašni, znaš. I nije samo zabava bila ta Etiopija, imao sam potresne trenutke tamo, jako, jako teške momente sam tamo imao. Jednoj ženi smo spasili život iznad... Da li smo joj spasili život? I to je pitanje. Sa otvorenim prelomom na planini iznad manastira Svetog Đorđa Lalibela penjali smo se kao ekspedicija da vidimo crkvu Svetog Đorđa od Ozgo. I zatekli smo ženu koja je na nekom kamenjaru imala otvoreni prelom. Mi smo se onda spuštili nazad do grada. Onda je došao neka ambulantna kola su kao došli po nju, pa su nosili na krkače do puta gde mogla da... Ali su tražili novac da bi uopšte vodili u bolnicu. I onda smo mi tu par stranaca. Bila neka engleskinja doktorka isto, ona je tu previla ranu. Treba se navići na to siromaštvo. Znaš, to je ono što mi prvih nedlju dana uopšte jako mi je bilo teško sve to da gledam. Zato što toliko teške prizore vidiš na ulici Adis Abebe. Da, mislim da sam i video par mrtvih ljudi koji leže na niku danima već muve oko njih. I onda dobro, ok, dok se digestuješ to, ti prvi utisci, ali mislim, Etiopljani kao narod su stvarno super ljudi. Mnogo su otvoreni, mnogo su druželjubivi, gostoprimivi. Hrana je izvanredna, pikantna je onako, ima za vegane, za vegetarijance, super uvek, pošto oni su veoma religiozni, tamo je sreda i petak se posti, to, znači ti ne možeš nigde u Adis Abebi da nađeš nešto s mesom, sredom i petkom. No, tamo su zapravo pravoslavni kopti. Da. Imao sam čak i koncert u Adis Abebi sa dva koncerta. Jedan akustični sa Ras Kvincab u klubu koji se zove Harlem Jazz, koji je blizu aerodroma i gde glavnom dolaze turisti i to sve, ali dobro, to je bilo prvo iskustvo. A drugo iskustvo je bilo super, baš u centru Adis Abebe sam svirao sa najpoznatijim etiopskim reggae bendom, pošto sam im dan pre toga dao diskove da čuju šta ja radim, oni su se oduševili, pozvali me na koncert da džemujemo. Oni se zovu Amaric Brothers i to je onako bio jedan heavy jam, roots regio, jedno 25 minuta, gemol, one drop, amol, stepas. I oni jako su naslušani regije i super je bio taj session onako. I tu sam baš svirao pred Etiopljanim. To je onako nezaboravno. Nažalost, tada sam u fotoaparatu, to je bilo 2009. godine, imao sam neki mali Canon. Imao sam karticu samo od 2 giga. Ništa nisam snimao video, samo sam slikao. I sa tog koncerta imam nek par fotki.
ali nemam video materijala iz 2009. iz Etiopije, ništa. A možda je tako i bolje, znaš. Ma možda i bolje, da. Sećanja su lepše. Malo romantizovano. Tako je, tako, znaš, da. Malo nam nedostaje te mistike, izgubili smo je sa ovom demistifikovanom digitalnom stvarnošću. Tako je, pa mnogo stvari demistifikovano. I nedostaje nam malo toga. Da, da, malo mašte. Aha, malo više nam nedostaje te mašte, imaginacije, imaginarnog sveta. Znaš, jer na kraju negde nije toliko šta si doživeo doslovno, koliko je ono šta si poneo sa sobom. Da, da. Šta je ostalo u tebi, šta te je promenilo, znaš, kakav si čovjek postao nakon tih iskustava. I eto, to Etiopija, stvarno, mislim, ja sam bio, najviše vremena sam provodio u Adisu, tu sam bio smešten u legendarnom hotelu, to je prvi hotel koji je sagrađen na teritoriji Afrike uopšte. I digla ga je, da li Haile Selassieova majka, da, Taitu, Empress Taitu, to je žena Menelika drugog, ona je podigla taj hotel prvi. Ja sam tu bio smešten i onda sam išao na običnim prevozom, sa običnim narodom, s trombonom svuda, da vidim tako te neke stvari koje su bila neophodne da se vidi. Jer tamo kad putuješ 150 km, to je kao kad putuješ 1500 ovde. Da. To traje. Neverovatne stvari su se dešavale usput. Ali nisam stigao da vidim Gondar i Aksum, kao sledeći put, a vidiš, evo, već 11 godina nije se desio sledeći put, možda će se desiti, verovatno hoće, želao bi da odim ponovo u Etiopiju, ali sam vidio Lalibelu i to je onako ostavilo jak utisak na mene, stvarno. Strašno mi se sviđaju te liturgije njihove, sviđaju, glupa reč, nego da. Veličanstveni doživlje to iskusiti, zato što je ta radost Bogu tamo toliko velika. I to je, tamo postoji ljubav prema Bogu, ne postoji strah toliki. Znaš, ovde ljudi u crkvu dolaze iz straha. Strah opoštovanja, idolopoklonstva prema nekom svetcu, svetom čoveku. Tamo to ne postoji. Tamo se deca ujutru, nedeljom ujutru po crkvi jurnjaju, dernjaju, ko ne može sedi, bubnjevi se sviraju, drugačije skroz izgled. I to pojanje njihovo jako je čudno. Jako zanimljivo za čuti. Šta je specifičnost tog pojanja? Pa, znaš, kad ga prvo čuješ, ne znaš da li je islam ili znaš, čudno je. Sve čudno je to pravoslav njihovo. I ikone su predivne. Mislim, svako ko zna ikonografiju etiopsku, zna o čemu pričam. Uopšte ti etiopski krstovi, kako su pravljeni, mislim, i velik doživljaj, stvarno nešto posebno. Kada i kako odlaziš na Jamajku prvi put? Na Jamajku sam, bez obzira što imam toliko Jamajkanaca, prijatelja, odlazim tek prvi put prošle godine, 2019. pa 2020. ponovo. Prošle godine uz pomoć jednog prijatelja, on ne voli ja da to pominjem, ali ću ga ovom prilikom pozdraviti i zahvaliti mu se. Jako puno zna on. You know who you are. Uz njegovu pomoć sam otišao tamo i prvi i drugi put. I imao sam drugare, John Mason me čekao tamo već. U Kingstonu nisam baš znao puno ljudi, ali Kingston je mali trombonista na Jamajci. Za dva dana eto te u studiju. Duff Gong, sve. Marlijevi, Jesse Royal, evo sad snijam za celu Jamajku, radim. Mislim, koliko, na Jamajci sam bio u 6-7 studija, River Nile, John Mason, Bob Marlijev, Tav Gong. Za Tav Gong već radim godinama ja online, kroz holandsku prestižnu dub regi etiketu Jazz Solid Rock, za nju izdaju pevač iz Steel Pulse, David Hintz iz Asvada, Brinsley Ford, snimao sam takve stvari, Chesidek, ljudi koji znaju regije već su upućeni u to. Ali ovaj put odlazim u Tav Gong na poziv drugara iz Zagreba. Pozdrav za Zagreb. Pozdrav za Zagreb, da, drugari iz Brain Holidays. Oni su veterani hrvatske regije scene
ispostavi se da smo isto vreme u Kingstonu, je rekao, pa gde ste, šta ste, evo mi snijemo album u Tough Gongu, ajde dođi. Je rekao, super, treba ja da se vidim sa Rolandom, Roland je glavni inženjer Tough Gonga, i eto, ovaj, osim što sam snimao online za Tough Gong, sad sam i snimao stvarno. Iskusio sam i režiju i gluvu sobu. Kako na Jamajci izgleda slika Etiopije u kojoj si zapravo bio pre toga? To ja mislim da je to, jako malo Jamajkanaca je stiglo do Etiopije. Pa da. Jer pravi Rastafari, ako dođu do Etiopije, oni se ne vraćaju odan. U Etiopiji kad sam bio, naravno, išao sam u Šašamane. To je obećena zemlja koju je Haile Selassie dao svim Afrikancima sa Kariba i iz Amerike da se vrate. Dao im je to zemljište tamo. To je kada je svrgnut Haile Selassie, malo sve promenjeno. Su posle toga imali velike probleme tamo sa vlastima kad je došla ta bolševička vlast i taj Meginstu koji je posle Haile Selassie i koji važi za jedan od najvećih diktatora sveta. On je pobio oko 2,5 miliona ljudi. Naravno i ta dijaspora je, afrička, koja je došla u Etiopiju iz, sa Kariba i iz Amerike, i oni su imali probleme i dosta se njih vratilo. Ali ta mala Jamajka u Etiopiju postoji, Šašamane. Tamo sam upoznao dosta tih ljudi. Oni su stvarno došli tamo pre, neki pre 50, neki pre 30, neki tek sad, ali grade taj svoj community tamo. Ima i dosta belaca koji su ubeđeni da potiču iz Afrike. Sa mnom to nije slučaj. Kad sam ti rekao ono da ja ne mogu da kažem da sam neki big time rastaman, nisam big time rastaman, ali predstavljam tu kulturu i volim i verujem. I volim Haile Selassie, volim Etiopiju, volim Jamajku. I... Bilo bi čudno da ne voliš, znaš. Da. Bilo bi vrlo, vrlo čudno. Znaš, volim te ljude, imam puno prijatelja. I moj stav u odnosu na ceo svet se formirao kroz... Na Jamajci je, nažalost, isto jako puno siromaštva, ovaj, na vrlo sličan način, znaš, i oni tamo zavise od te šećerne trske u velikoj meri. Ne, oni izvoze boksit i kafu. Mhm. To se najviše izvozi, ali mislim, znaš šta je problem? Problem je što 95% ljudi na Jamajci nije nikad napustilo ostrvo. I to je jako frustrirajuće za njih. Jedini izlaz je sport ili muzika. I zato na Jamajci svi sviraju i svi pevaju. U stvari, retko ko svira, svi pevaju. Neverovatne talente možeš na ulici da čuješ, da se zapitaš zašto ovaj nije, čoveče, zvezda internacional. Da. Ali to je kako kome ovaj uleti. Ali kao što si poučen i svojim iskustvom i kao što smo za sve ove godine poučeni iskustvima mnogih drugih, da, što iz prve ruke, što je posredno, što kroz medijski sistem koji smo dovoljno upoznali, uspeh nije samo stvar talenta i dobre muzike. Znaš, uspeh je u velikoj meri stvar. Pa jeste, znaš, biti na pravom mestu u pravo vreme. Srećnih okolnosti. Reagovati odma. Da, srećnih okolnosti, ali i privilegija. Da. I poslovnih prilika. Znaš, treba razumeti biznis, treba razumeti management, treba razumeti strategije, PR, treba imati prava sredstva, prave kontakte, pravo mesto, pravo vreme, a nekada i obraze ko John. Da, da. Znaš, vrlo često, ne retko. Zato smo i razgovarali o tome da svaki muzičar bi trebalo da ima menadžera, svog glasnika. Tako je. Ovaj, nakon svih ovih putovanja, nakon svih ovih uspona i padova, znaš, ti se zapravo, evo, nosiš i majicu. Vratio si se projektu koji je postao ranije. Pa da, dok Iceman nije radio, dobar deo vremena, dosta godina sam ja se bavio isključivo regijom. Opet ti kažem, uopšte mi nije bila ambicija da budem neki beli rege pevač. Na to je uticao moj menadžer Borjan Tišma iz Poljske, koji je rekao, Nemanje, nećemo prodati koncerte, nećeš putovati ako samo budiš svirao trombon. Na. Naš, ljudima je zanimljivo dve pesme. Kao, ajde, pevo si u Iceburnu, čoveč, ajde, nešto pevaj. Zato sam ja počeo da pevam u regi muzici i drago mi je što sam
to radio, zato što postoje zemlje gde sam zbog vokalnih pesama imao turneje. Naprimjer, Meksiko. Meksiko nikad ne bi bukirao da sam bio samo trombonista. Kakva je reggae scena u Meksiku? Reggae scena u Meksiku. Znaš DVD od Rage Against the Machine, Battle of Mexico City? Da, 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 kako ne, brat. U tom prostoru je bio festival. Nastupali smo Junior Kelly i Ranking Joe s Jamajke. Onda treći sam bio ja na spisku. Iako nisam imao bend, ja sam sa sound sistemom nastupao. I onda jedno, pa slagaće 70 bendova iz Latinske Amerike. Znači, regije u Latinskoj Americi cveta. Ne. Ali uglavnom je na španskom i na portugalskom, znaš. Eto fenomena o kojem nikad nisam razmišljao. I uglavnom je durski, uglavnom je veseo, znaš. Da. Ali ovaj, da, to je bio jedan turnej od 7-8 datuma, ceo Meksiko. Morali smo da letimo od mesta do mesta. Kad sam već Rage pomenuo, ovaj, svirali smo čak i u mestu koje se zove San de Cristobal, a to je rodni grad Zak de la Roche, na granici sa USA. Mm. To je najbliže što sam prišao u Americi ikad. Video sam neke snimke relativno skoro, kad kažem relativno skoro, mislim nekoliko godina, što je u kontekstu Rage-a zapravo vrlo blizu. Video sam da je Zack ono i dalje ono aktivista na pograničnim tim delovima, video sam da drži neke govore pred nekim sindikatima s radnicima. Dobro, ja mislim da je on zato i napustio muzički biznis, zato što nije mogao da se sa tom ljigavošću muzičkog biznisa nosi više, jednostavno, koliko god da su oni bili avangardni svojim stavovima u odnosu na sve, ti moraš da koristiš resurse muzičkog biznisa da bi postojao kao bend koji ima turneje i nastupa na festivalima, i koliko sam shvatio, nije bio njegov razlog sa bendom ušte nije bio lični, nego baš to što nije hteo da pristaje na uslove biznisa. Pa da, čudno je to kad posmetaš muzičku industriju, znaš, s jedne strane, zaista ono, tamni vilajet gomile užasa i to posredstvovanje kroz taj ono, znaš, način poslovanja, a opet taj isti model poslovanja nam je doneo i taj punk, je bi ga, znaš, da, taj hip-hop, brate, da. I taj reggae na kraju krajeva, svu tu kulturu koju slušamo i uživamo, sva ta antirežimska, antisistemska je posredovana baš tim sistemom. Sve znaš. To moralo da bude spakovano od nekog koji je itekako bio povezan sa sistemom. Mm. Evo ti čist primer, Chris Blackwell, vlasnik izdavačke kuće Island Records, čovjek koji je probio Bono Voxa, Bob Marleya, koga još, Anthrax, ne znam, lupam, ko je sve izdavao za Island Records. Biznismen. On je posh Jamaican, shvataš, Brit, jako, jako bogati Englez koji živi na Jamajci i kome su kolonializam na delu. Te, da. To je. Tome se radi. Što ne znači da on loš čovjek, ovako, lično, ali eto, pričam da... To je onaj trenutak o privilegijama kojima smo govorili, znaš. Tako je, da. Nije sve jedno ko si i šta si, znaš. Biti muzičar iz Srbije, biti muzičar iz Velike Britanije nije isto. Nije isto, da. Pa ja mislim da zato, naš, na regi sceni, upravo kad smo krenuli da pričamo o vokalima i to, ja mislim da sam ja ove godine snimio poslednji regi album na kome ću pevati. Znači, ja sam regi trombonista u tom svetu. Da. Sada kada sam došao do toga da sviram trombon za Lee Scratch Perry-a, za Steel Pulse, za Aswad, da. Ne želim da, da miksam više pevanje u to, zato što jednostavno nećemo više putovati tako lako kao što smo ranije. I mislim da u toj sceni
pripadam kao trombonista. Dobro, ne znam zašto sam ušte to počeo da pričam. Skačemo s teme na temu, dugo traje razgovor. Da, nema veze. Zapravo, evo ulazimo sad u film fazu razgovora da pomenemo, dakle, da se vratimo na Remedy. Počeli smo od Remedija i otišli smo dalje, ali nismo se vratili. Dakle, ti si paralelno, zapravo kad se raspao Iceburn, svirao puno regija, tako smo počeli. Tako je, tako je, da. I onda u jednom trenutku mi se desila potreba da imam rock band. Mm-hmm. Iceburn se bio isto oformio 2013. Prošao je 2-3 različite faze, snimili smo album Reality Check koji je bio super, mm-hmm. je sjajan album. I bend je ponovo radio 2013. do 2016. kada je opet pukao. Da. Međutim, meni se osladilo da imao sam dosta pesama rock, pošto dugo nisam pisao takve pesme. Da, da. I hteo sam da nastavim sa nečim novim. Prva je bila ideja da snimim solo rock album koji bi se zvao Samo Nemanja Kojić. Mm-hmm. I sretnem Škoru, bubnjara Deda i Dias. Kako se okreće kruk ceo. Da. I on za mene važi za jednog najbolji bubnjara u odnosu na moje pesme. Ja volim kako on svira ono što ja napišem, kako on smisli bubanj aranžman. I rekao, hoćeš da sviramo, kaže, hoću. I tu se nađem i kao, hoćemo to, Nemanja Kojić album. I kao, ma daj da budemo bend. I ja kao, eto vidiš, da sam imao menadžera, ne bi to bilo tako. Znaš, da se zvalo Nemanja Kojić, verovatno bi bilo mnogo uspešnije. Da. Jer i dan danas niko ne zna šta je Remedy, jer meni su i sa Exita rekli, ej, kao, brate, ton Remedy nama ništa ne znači. Da. Mi se zaluđuješ, da, znaš, nema više štampe, nema niko više da proprati da je to tvoj novi bend. Moramo da crtamo da je to tvoj novi bend. Tako da, možda je to bila malo greška u koracima, ali nema veze, bend postoji, mi sviramo, imamo 30. oktobra koncert, ali kasnije ćemo najavljivati te koncerte. Elem, šta se desilo, među vremenu, Remedy je snimio album, ja ove godine imam 3 albuma u planu i mnogo izdanja na regi sceni internacionalno, globalno, za druge ljude na kojima sam svirao, ali korona me onemogućila u tome da promovišem 2 albuma koje postoje hard kopije, evo ja ću sad ljudima koji ne znaju pokazati, a to je Remedy Prvenac, Ethiopian Mountains LP. To su te boje, brate, to je ta. I moj solo album Breathing Fire koji je sniman u Amsterdamu sa internacionalnom regi ekipom. Jako dobar showcase, malo vokalnih pesama, malo dubova, malo instrumentala. To je ta estetika, čoveče, to su te boje. To je taj cover. Da, to je, album se zove Ethiopian Mountains i upravo je inspirisan mojim putovanjem u Etiopiju, a to sam ja slikao iznad Lalibele. Artwork, to jest naslovna strana je moja fotografija koju je malo obradio David Vartebedijan. Vidi David Vartebedijan, baš sam sad vidio njegovo ime pozadije. Tako da, reci mi kad smo pred kraj da najavim koncert. Najavi sad, slobodno, možeš, brate. Evo ovako, sad je oktobar mesec, pošto svi najavljuju da od novembra se ponovo sve zatvara. Ja sam tek pred 2 dana dobio potvrdu za sva 3 svoje aktivna projekta. Zaboravio sam da kažem da ponovo sviram u grupi Sunshine, ima tome već godinu, dve. Wow, jebote, čoveče, wow, Sunshine. Tako da imam da najavim 3 koncerta do kraja oktobra, a to je prvi u Novom Sadu, Iceburn. Uh-huh. U ovom klubu gde su IKKN svirali nešto B62, 63, nešto skraćenice, neka nemam pojma. Novi dobro, Sad, to je 17. Dobro si ga najavio. Dobro, znaju ljudi, verovatno. Pa znaju, znaju se. Jedini aktivni koncertni prostor trenutno. To se dešava 17. 24. Sunshine u Festu. U dvorište, ovo sad napoljište, repetitori su to sad svirali isto. Da. Iceburn je leto svirao. I Remedy ima konačnu promociju LP-a u KC gradu 30. I to je to. 30. Znači, oktobra. 17. Iceburn Novi Sad, 24. Sunshine Fest, 30. 30. Remedy KC grad. To je to.
Ovaj, kad god pričamo o tebi, kažemo Kojot, ali kad god ti se obraćam lično, moram kažem Nemanja. Znaš, ja više volim. Ne znam kako drugačije. Ovaj, hvala ti puno što si bio naš gost, što si došao kod nas, što si podelio ove divne priče. Uživao sam koliko god je trebalo, sigurno preko 2 sata. Nadam se da nije bilo dosadno. Ne, daleko od toga, daleko od toga. Hvala ti puno. Vidimo se, definitivno ću doći na promociju Remedy, a to nema greške. Ove, za ovo ostalo ću vidjeti šta bude mogao i ako bude mogao. Hvala puno vama koji ste bili uz nas. Ne zaboravite, možete da podržite naš podcast preko jednokratnih uplata na PayPalu, mesečnih pretplata preko Patreona, možete da nas slušate na audio platformama, linkovi su u opisu videa i to je to, bilo to. Završili smo za danas. Hvala vam. Ćao. Peace out. Hmm.